Dobar dan i dobrodošli u petu epizodu podcasta Sefa Talks. Moje ime je Aleksa. Moje ime je Nikola. I sada ćemo vam predstaviti naše partnere na ovom projektu. Naš partner na ovom projektu je Erste Banka, koja već godinama podržava razvoj preduzetništva u našoj zemlji. Tako je, Aleksa, mi to radi kroz dva sjajna programa, Korak po korak i platformu Erste Znali. Korak po korak je usmeren ka razvoju socijalnom i startup preduzetništvu kroz finansijsku, mentorsku i edukativnu podršku. ErsteZnali.rs je program namenjen finansijskom opismenjavanju, jer je ono ključno za ekonomski zdravo okruženje. Tako je, mi vam preporučujemo da posjetite njihov sajt, jer ćete saznati zanimljive činjenice koje vam mogu biti od koristi ukoliko razmišljate da razvijete neku vašu fantastičnu ideju ili da pročitate kako da uštedite novac za neke velike stvari. Tako je, također velika zahvalnost Infinity Lighthouse-u, cijeloj našoj Sefi i ponovo pozdrav za moju malu sestru koja je u publici. Danas imamo sjajnog gosta, momak koji je završio ekonomski fakultet u Beogradu, član ragbi tima Partizana, također i kapitan ragbi reprezentacije Srbije, preduzetnik, Rice Kings i njegova firma o kojoj ćemo pričati također danas, bavi se također i kao, radi i kao personalni trener, kao i model, ali svima vam je poznat po učešću u nedavno završenom Survivoru. Naš današnji gost, Stevan Stevanović. Stevo, dobrodošao i hvala ti što si odazvao našem pozivu. Bolje vas našao i hvala vam što ste me pozvali. Dodađit ćemo se danas raznih tema, ali nekako najsvežija tema jeste taj Survivor, nedavno si se vratio tačno prije mjesec dana, to smo malo pre provjeravali. Prvo hoću da te pitam kako si, jesi se vratio u neki, da kažem, u realnost i u taj svakodnevni život? Pa iskreno jako brzo se vratio u realnost, zato što ono tamo je, nije realno, znaš, i onda kad sam došao ovde među ljude koje znam, okruženje koje mi je poznato, bilo mi je lagano da se priviknem. Hrana je bila jedini problem, ona trebalo mi na primjer 15 dana, ali sve ovo ostalo je bilo, mislim, laganica, ono što radim već 30 godina skoro, tako da, okej. Da, rekao si nam da si odmah otišao na trening, čim si se vratio. Pa mislim je to najviše nedostajalo, znaš, nekako to mi je ono izolni ventil ovde, to mi je falilo tamo, možda ne toliko u početku, zato što sam padao u nesvest, ali kasnije, ono, kad su međuljudski odnosi postali malo zategnuti, onda je falio trening. Da, treba je negdje da se to sve izduva, što se kaže. Da, ne da gledamo u more, ono. Meditacija. Priča nam malo više o tom, sada, kako to izgleda iz tvoje neke perspektive. Mi smo videli sad ti po vremena dva od celog dana koji vi provodite tamo. Kako to izgleda stvarno iza kamera i šta se sve dešava? Pa iskreno, mnogo je drugačije od onoga što ste vi videli ovde u smislu toga da je ipak tamo to preživljavanje. Vi ste videli samo preživljavanje na poligonu, ono najviše mine Nigora, tu sam ja imao neke momente koji su bili okej. Ali ceo taj koncept spavanja na daskama, kiša noću gde skoro svi ti krovovi gde smo spavali prokišnjavaju, nemanje sredstava lične higijene, ostanak u šumi po 5-6 dana da ne vidite bukvalno ništa sem drveća oko sebe, kokos, mislim, pirinča malo. A mnogo kokosa. Mnogo kokosa, to je, mislim, jedina stvar koju stvarno ne mogu da jedem sad kad sam se vratio. Ono, pirinač mi je okej, ali kokos kada vidim, pošto sam jeo, pa jedno 20-ak vrsta kokosa, od buđavog do onog mladog, do pečenog, do sve moguće. Kažu da je to, da zapravo, i to je činjenica, mi smo vidjeli samo taj neki najmanji dio, a većinu zapravo čini sve to što je van kamere. Pa da, ovaj koncept Survivora je malo drugačiji, ovaj turski, odnosno američki, gde veći akcenat se stavlja na same poligone, na to kako izgledaju te igre, a manje na taj moment našeg života tamo. A mislim da je ovaj jedan od težih Survivora, pošto dosta ljudi koji su radili ovaj su radili i prethodne, i kažu da prvo zbog dužine trajanja od 72 dana, drugo zbog tih kao vremenskih uslova i tempa snimanja je bio jedan od težih, tako da... Može se reći da je zapravo to pravo preživljavanje bilo ono van kamera, ono koje mi nismo vidjeli. Pa da, mislim, znaš, nekako ljudi ono, najviše mene pitaju kao sa pretpostavkom da smo mi jeli tamo, kao vi ste jeli tamo. Ja kad kažem da nismo jeli, oni su kao polu začuđeni, zato što valjda niko nije predstavio koliko je to teško i surovo. Da. Kad si se prijavljivo, jesi očekivao da će biti tako? U stvari, zašto si se prijavio? Šta ti je bio glavni motiv da se prijaviš? Iskreno, oni su mene zvali kao sportistu da učestvujem u takvom projektu. Mm-hmm. A od kada sam klinac, nekako sam želeo, to je jedini show koji sam ja video kao neki gde bi mogao da se oprobam, da vidim kako je. I onda kada sam dobio poziv, bio sam stvarno onako presrećan. Može čak došao i u pravo vreme, jer nekako da sam otišao mlađi i ne verujem da bi baš ne mentalno izdržao ovo, nego možda ne bi imao toliko strpljenja za ljude koliko sam imao sada. I onda sam samo prihvatio obe ručke i otišao tamo da vidimo kako je.
Kaj si znam šta te čeka otprilike ili nisi uopšte imao pojmu? Da će biti samo poligoni, da neće biti on, da se jedu bube ko u prošlim serijalima? Nisam znao da će biti ovakva dominacija poligona i svega toga, jer sigurno ne bi otišao sa 120 kila tamo. Znaš, jer, pritom bi razmislio da li bi otišao. Znaš, možda na primjer da sam gledao na televiziji ovaj Survivor, ne bi otišao, znaš. A ovako sreće je da nisam i da sam odlučio da odem, jer mislim da je nevjerojatno životno iskustvo u svakom slučaju. Da, vi ste praktično zagazili u nepoznato, jer je ovo nakon duže pauze povratak na scenu Survivora, ali u drugačijoj formi. Pa jeste, da, znaš, niko od nas nije mogao da uporedi to ni sa čim, mi smo mogli da pretpostavljamo da je drugačije, ali nismo znali da je baš, ovo je totalno drugačije od onoga što smo mi gledali. Vi kad pogledate one Survivore koje smo mi imali, nije bilo toliko fizički zahtevnih igara, to su bile neke ono kao košarke, neka gurkanja, poligončići neki mali, jedenje buba, traženje totema i tako te stvari, a ovo je bilo bukvalno kao neke mini igre bez granice. Neka, da. Da, to jeste. Ali ovaj, treba se da te pitam, u stvari, koliko ti je taj sport kojim se baviš ceo život pomogao ili na neki način odmogao na tim poligonima, pošto znamo da ti je dosta tvoj fizički izgled smetao na nekim ovaj, poligonima, negde ti je doneo prednost. Šta misliš o tome? Pa nije mi puno pomogao, znaš, jer tu je bilo možda dve te igre koje su kao bile na neku fizičku snagu, ali opet retko kad, skoro nikad u stvari da nisam sam bio, nego je uvijek bila ili neka žena ili su uključivali dva muškarca, žena ili tako nešto, gde ti ne možeš da zasnivaš sve na svoje snazi, jer morate da budete tu približni i da kao tim budete jači od ovih drugih, znaš, tako da mi je odmogao rugby. Mislim da je najbolja stvar da ti nisi specijalizovan ni za šta, znači da nisi sportista, znaš, da ne treniraš naprimjer samo rukomet, samo fudbal, samo boks, šta god, nego da si onako svestran, znaš, da ono, imaš one klince koji tipa igraju i fudbal i košarku i rukomet, ne igraju na vrhunskom nivou da bi se bavili tim, ali igraju dobro, znaš, onako, i onda nekako oni, ja mislim, najviše koristi i zvuku i svega toga i budu najbolji za poligon. To znači, zato je Stefan pobedio, on je nekako kao difovac obišao sve te... Pa dobro, Stefan je stvarno ono kao da su ga pravili za onaj poligon. Naš visina, težina, motoričke sposobnosti, gađanje, smirenost, znaš, mislim, nema ono. Kad bi gledali poligone, da sam igrao s njim dva i po dana, pitanje je da li bi ga pobedio dva puta, znaš, tako, on bi mene vjerojatno 40. Tako, no. Da, vidjeli smo, nije bilo puno tih igara, jedno, ni, samo ono, tipa te sirove snage, da kažemo, rugby je bilo ono kad ste se vukli, kad si ti povukao njih, ne znam, sedmor odjednom, onako, da. To je bilo. Onako, e pa da, to je tako neke igre i ta igra je meni bila i najzanimljivija, zato što nekako je bilo tog fizičkog kontakta, ovo ostalo sve. Kada oni kažu prsa u prsa, to je sve samo ne prsa u prsa. Probijenje onog zida, čuveno. E, to je bilo zanimljivo. To je bilo. Tako, ovaj, znači, rekli smo, bavili ste se, tačnije, bavite se i dalje ragbijem, je li tako? Persira me, molim te. To nego, prelazimo, to je ono prvo, dok se upozna čovjek, pa na, malo ima, malo nema. Znači, bavio si se i baviš se ragbijem. Tako je. Ovaj, personalni si trener. Jeste. Ili da, ovaj... Ovako, sa druge strane naravno imamo preduzetništvo, što je zapravo i cilj ovog podcasta. Da. Ajde malo da povežemo Survivor sa tom stranom preduzetničkom. Ovaj, na primjer, jedno pitanje, sa kim bi iz Survivora najprije pokrenuo svoj biznis i zašto, zbog koje njegove ovaj karakteristike? Teško pitanje. pa ne znam, nisam razmišljao. Znaš kako, ja sam navikao da valjda kroz to neko životno iskustvo da u posao ulazim sa ljudima koje dobro poznajem, znaš, nekako s kojima sam ostvario neki kontakt ili sa druge strane ne poznajem uopšte, pa imamo neki zajednički interes u okviru kojeg se udržimo, pa kao idemo ka cilju. Ne znam iskreno, znaš, da nemam pojma. Verovatno bi mogao sa svakim da napravim neku varijantu biznisa, znaš, ali nismo razgovarali na tu temu da bi mi nešto sad palo na pamet. Ono, možda sa Stefanom sad na konto tog rada sa decom i ragbija i neke ragbije akademije. I pobedio akademije. Je, sad je poznat, znaš, sad baš. Da ga istedimo maksimalno. To. Da, zanimljivo. Ako, ajde ovako onda da vidimo s druge strane, ko bi neko da bi ti najmanje ležao za posao? Ko bi mi najmanje ležao za posao? Pitanje, dobro, hvala, to je bila peta epizoda. pa dobro, znaš šta, nemam pojma, znaš, tu ima dosta ovih devojčica koje su mlađe, s kojima stvarno ne vidim šta bi mogao da radim, osim da slikam za Instagram, znaš šta. Pa dobro, imamo tu stranu modelinga i to je... Ne, to je bilo, znaš, kad sam bio klinac i nekako ono taj pronalaženje sebe i s druge strane ono kao zarađivanje novca da mogu da funkcionišem, znaš, ono sve u granicama kulture normale. Da, ovaj...
sutlijaš, Rice Kings, to je, jel tako, na, logično na bazi riže, ovaj, znamo da se u Survivoru dosta, dosta konzumirala riža, da li ti je to pomoglo u nekom spremanju, da njih tamo, da li si možda ti spremao nešto vezano za... Prvi put kad smo krenuli da spremamo pirinač, oni su, poznajući svi da imam Rice Kings, donosim na aerodrom da probaju i oni su bili kao, sad ćeš ti da spremiš da vidimo kako je to ono, i ja sam onda sve rekao, ajde, mislim, ja nisam neki ljubitelj kuvanja, ja ne kuvam u Rice Kingsu pa sada budem ono, ali kao, ajde, ok, spremit ćemo. I onda sam ja seo, doneli smo to pirinač vodu i onda je došlo njih sedmora da tipa svako zna šta kako da. Ono, ja sam samo dalje legao i pustio njih da spremaju i više nisam uhvatio mono kao varnjaču i to, tako da mnogo ljudi bilo koji su hteli da, znaš, ono, da kuvaju, da seku, da udaraju, da ovo, da ono, ja nisam nešto nametljiv sada da ću baš da se trpam da budem tu prisutan, znaš, lakše mi da ležim i da jedem kasnije nego da spremam, tako da. Ja ste izgradili vremenom neki dogovor kao ono ponedeljkom kuva, ako ste znali uopšte koji dan tad kuva, nemam pojma, Milica, pa onda posle ti ili kako kuvati? Pa ne, znaš, ako Milica je možda najviše kuvala. Da, to smo videli. Survivor, da, tu je Mina malo ono kao uhvatila par momenta ono da kuva i ona. U početku Vlada i Vona, Nigor malo ono sa onom ražom i to neki pokušaj kuvanja i to ti je to. Super. Nije bilo nekih dogovora, znaš, uglavnom se ljudi sami nametali da rade određene stvari. Znaš, neko sad hoće da pravi kuću po svaku cenu i onda, znaš, ti, mislim, ako mnogo nas je tamo, znaš, uvijek moramo da gledaš sa strane i da vidiš u smislu, ako možda pomogneš, da, pomoći ću, ali ako vidim da sam ono, četvrta glava koja ima svoje mišljenje, onda je bolje da ga je ne iznesem. Da. A u čemu si ti, na primjer, pronalazio? Šta si ti radio tamo u slobodno vreme? Jesi išao u lov, u utačni, u ribolov, u lov, teško? Ja sam ti bio logistik, kao i drugar ovde. Pa ne, znaš kako, bio sam ja svuda, znaš, bio sam ja u svetu nekako upleten, samo što nisam bio tih koji će sad glavni da bude tu. Da. Čak i kad imam neku ideju, nešto da kažem, ja to kažem onako, može da se baš ne čekam kamere, nego iznesem ono, u toku toga kada nešto radimo. Pravio sam neke klupe, stolove, jurio tamo rakove, ovo, ono, znaš, mislim, sve te neke normalne stvari koje smo radili svi. Niko tu nije bio, znaš, sad kao dominantno najvredniji ili nešto. Da, nego ste ono. Samo, znaš, neko je pred kamerama vredniji, neko nije i tako. To je stvar dogovora. Ili stvar želja. Ovaj, fizički svakako da je borba, ovaj, a da li je možda još i veća borba psihička sa samim sobom, da li je teško ostati, da kažem, čist i zdravo, ovaj, u glavi ta 72 dana? Pa ja nisam znao šta me očekuje, ali sam znao da će možda taj mentalni moment biti u stvari najteži samog Survivora. Tako sam doživljavao Survivor. Na kraju, ovaj koncept Survivora nije toliko težak koliko sam ja zamišljao, ali u svakom slučaju bitnije je mnogo psiha nego to samo neko fizičko stanje. Moramo da imamo neki taj minimum fizičke spreme, zato što opet su ti poligoni ono koji su svaki dan i koji su bitni za pleme da bi moglo da funkcioniše, ali mislim da je mentalni aspekt ovaj opet daleko ispred toga. Koliko su bili aktivni u stvari ti poligoni? Tačno, jer ovo kad si gleda na TV-u, svi su pametni, svi kao, što nisi gađao ovako, od 100 gde si mogu prođeš brže. Kako to stvarno izgleda, to snimanje? Znamo da je snimanje oko 4-5 sati se snima svaki poligon. Priča se nam malo pre koliko ste sedeli sa strane. Šta bi poručio tim ljudima koji misle da bi bolje tebe gađali tamo? Da odu s raje da probaju. Da. A prvo da dobiju jedno 120 kila da imaju, pa onda da odu da vide šta je poligon. Pa znaš kako, nisu oni toliko zahtjevni fizički sada da ti umireš na tim poligonima, pogotovo ako se baviš sportom ili ako i ole malo treniraš. Znači, meni nijedan poligon nije bio zahtjevno da ja sad nisam mogao da ga završim. Poenta je bila što se ja zaglavljivo padao, mašio one lopte, skakanja i tako dalje, i onda lomio sam te neke prepreke, pa te to sputa, pa se zaglaviš, pa onda ti izgubiš tu 2-3 sekunde, a tu je, na kraju se sve svodi na to gađanje na kraju. Ako je gađanje neko laganije, onda je najbitnije ko će stigne prvi. Ako je gađanje malo teže, onda možeš i da ga stigneš kasnije, ako kasniš 5, 6, 7, 10 sekundi, ti možeš da pobediš, ono, znaš. No. Tako da nisu toliko fizički teški koliko, na primjer, nekim ljudima po građi možda više odgovaraju, i naravno ko je motorički sposobniji uvijek će lakše da ga prođe. Znači, za one poligone ti ne treba mišići, znači to dovoljno da imaš, znaš, da si onako iole fizički spreman, ok, i to ti je to, ne treba uopšte da budeš nešto specijalno jako. Pa to smo i vidjeli, jer bilo je par učesnika koji ono, realno nisu sad neki u nekom treningu velikom ili bilo što, opet prolazilo se. Pa jeste, da, znaš, mislim, to je ono,
ovi poligoni meni leže verovatno kao što bi svakom od njih da su dali neko rvanje ili nešto da koliko bi ležalo meni u odnosu na njih, znaš, to je te, da. Ta neka razlika, znaš, sad kao u verovatno tom nekom rvanju u fizičkom kontaktu bi ja pobedio 90% slučajeva, opet izgubio bi, desilo bi se tako i ovamo, znaš, bilo, jer naprimjer, ja sam bio, ja mislim, 25 kg teže od prvog sledećeg takmičara, Gorana, koji je imao otprilike 25 kg manje nego ja. Znaš, to je velika razlika kada treba da trčiš kroz neke prepreke koje su napravljene za onako žene ili sitni muškarci. A, jesi imao neku taktiku da si razmišljao kao kako bi mogo najlakše vamo tamo? Ili si želao da pobediš u stvari? Kad sam ti delao kada imam taktiku. Za poligone? Pa za poligone, a i ovako generalno, da li si ono, imao tu neku taktiku kao kako da dođeš do što dalje, došli si do četvrt finala, ali tako? Da, ne. Pa nisam imao taktiku to kako da dođem što dalje, znaš, bilo mi je samo ono kao takav sam kakav sam i to je to, kada sam video kako se razvija situacija, znao sam da ću stići relativno daleko, sad nisam mogao da ti kažem da ću biti, znao sam neću pobediti, znaš, s obzirom su poligoni, sem da nisam bio, ne znam, sa Minom ono u finalu, znaš, pa kao ajde, ali ovako, znaš, ono, da li ću da budem drugi, šesti, peti, znaš, to je sad više bio moment sreće, znaš, i s kim si u duelu i kakva je igra i sve ostalo, znaš, mislim da to dosta zavisi od sreće, nema veze tu ko je bolji takmičar, neko ko je završio možda treći, možda bude lošiji od ovog koji je šesti i obrnu, znaš, mislim sad sve to onako. Da. Da, interesantno je da niko nije glasao za tebe na plemenskom savjetu do četvrtfinala, al tako? Ili mislim ranije. Da nikad nisu glasali da. Za mene. Čak i u četvrtfinalu sam ispao zato što smo u igrama Milica i Stefan su prošli dalje, a Nađa i ja smo otišli u duel. Da. A plašili su. da probaju, znaš. Ipak je fizički izad, znaš, doprineo nečemu, nije da ti odmagao samo. Pa nije, znaš kako, kada sam izašao, baš je to bio i komentar u smislu da mislim da sam jedan od retkih takmičara koji nije dobio nijedan glas na tom kao plemenskom veću, tako da kapiram da ima razlog zašto nisu glasali za mene, znaš, nije samo da je strah ili manipulacija ženama ili ne. Da ne pomisli neko. Imaćemo na kraju rubriku gde su ljudi postavili pitanja na Twitteru, koja su uvijek zanimljiva, naravno, tako da ćeš odgovarati na to. Sad bi spomenuli smo malo sport i koliko ti je pomogao, da krenemo malo tu temu, da pokrenemo, kada si počeo da se baviš sportom onako intenzivnije i kada si počeo da se baviš profesionalno. Ragbi, je li od početka bio ragbi u pitanju? Pa trenirao sam dosta sportova, znaš kao koji u Srbiji, ono, svi treniraju fudbal, košarku, plivanje, ne znam šta sve, ono, i onda ragbi je došao onako totalno spontano, drugar iz detinjstva, njegov ujak igrao ragbi koji niko od nas nije znao pravila, ono, znaš, i pitao me da li bih hteo da idem da igram neki turnir za klince. Pa ja rekao, ajde, kao, znaš, idemo da se družimo, da vidimo šta je, i bukvalno sam ga tako i zavolao, mislim da sam imao 13 godina. I od tada sam ostao na ragbiju, nisam ni razmišljao o nekom drugom sportu. 2007. ili ne, 2008. sam krenuo da igram seniorski ragbi, znači sa 16 godine, tad sam debitovao za Dorćol, sa 17 sam debitovao za reprezentaciju u seniorsku, pre toga sam igrao za ove mlade. Lego mi je sport, mislim, ja volim kontaktni sport, opet taj moment da je i bitna fizička snaga, ali opet i da imaš taj moment mozga, jer opet je timska igra, neko svi treba da radimo za interes tima, tako da pronašao sam se, znaš, nisam mnogo lutao po sportu. A kako je to biti ragbista u Srbiji, pošto nije toliko popularan sport, iako je, ja mislim da je ragbi posle fudbala na drugi sport koji je dobio svoj klub u Srbiji, ako ne grešim. Da je prvi ragbi klub osnovan pre prvog košarkaškog i odbojkaškog. Neki 1912. ako sam tako nešto vidio. Znaš šta, ragbi je imao neke periode kada je bio kao zabrnjen da se igra, znaš, sad ne znam, znaš, ne znam ja tu, taj moment toga kad je šta osnovano sve, mislim da je Partizan osnovan 1953. A da ragbi kao sport nastup, na primjer, 1896. Da. Ali, pa kako je, znaš, ono, okej. Okay. No, igraš sport, niko ne zna da igraš neki sport. Kad te pitaju te, a to je ono s kacigama, ti kažeš, ne, nije to s kacigama, znaš, i to ti je to, znaš, to je neka priča, znaš, u početku kad sam bio klinac, ulazio sam u diskusiju da objasnim da to nije s kacigama, onda kasnije i nisam toliko, znaš, igram ga zbog sebe, nekako volim ga, zbog tih ljudi koji su tamo i to je to. A ljudi ovako, zapravo gledatelji i sad obožavaci već i to, ovaj, gledaju te, ja bih rekao, malo više kao to, kao ono, sportista, ragbista, ne znaju zapravo sad fakultetski obrazovan, ekonomski fakultet u Beogradu, naš fakultet, ovaj, koji mi svi studiramo, preduzetnik, više poslova, toga ćemo se naravno dotaći, kojim si se bavio i da li ti je malo da kažem krivo što te ljudi gledaju kao, ajde da kažemo,
Sve si rekao. To. Znaš kako je, predrasude u Srbiji su vrhunska stvar, ako znaš da ih iskoristiš, zato što imaju niže očekivanja i onda ti kad pogovoriš dve rečenice, ono da sklopiš prosto prošireno, oni su kao i govi znaju da priča, znaš, nisu samo mišići ovo, ono. Tako da, mislim da sam lepo to iskoristio. U početku ti je ono, kad završiš faks i kad uopšte se svime time baviš, nekako ne želiš da te doživljavaju samo kroz pre svega teretanu, znaš, jer ovde mene kad vide, niko neće da kaže vidi ga ragbista, znaš, kaže vidi ga ovo izašao iz teretane. Da, znaš, mislim, ne zna on uopšte da se ja bavim nekim sportom i koliko je to uspešno ili neuspešno ili šta god. A onda kasnije shvatiš da realno nije ni bitno, mislim, znaš, koga briga. A dosta ljudi me poznavalo preko samog Instagrama, znaš, ja na Instagramu ne ističem toliko te neke druge stvari kojima se bavim, već bukvalno stavljam ono takav sadržaj da mogu i sam Instagram da iskoristim kao neki biznis model i da zaradim neki novac dodatni. Naravno, svakako izvor prihoda onako sa strane jedan sigurno trenutno ono, da, pogodan. Da. Pa mi svakako najlaganiji, znaš, ono, kao, jer najlakša zarada je upravo na tome na Instagramu. Naravno, ta zarada nije neka astronomska i nešto, ali je sasvim korektno da može se živjeti. Znaš, mislim da bi mogao da živim samo u Instagramu u Srbiji, samo što mene to stvarno ne bi zadovoljavalo, znaš, jer meni je to neka usputna stvar. Da, pomenuli smo to prije nego su se kamere upalile i to Survivor, učešće u Survivoru, iskoristiti to vezano za biznis, da kažemo, i za svoj posao. Na koji način se to treba da se iskoristi, koji je neki tvoj savjet i da li vidiš da su ljudi to krenuli da koriste, učesnici ove sezone? Pa zavisi, znači ono kao što smo pričali malo pre, ako imaš šta da prodaš, onda možeš da iskoristiš, ako nemaš, onda je jako teško, znaš, jer sad ti da krećeš nešto iz početka, da, može da imaš taj inicijalni push kao sa strane Survivora i toga što te ljudi prepoznaju, ali mislim da je opet potrebno vreme da bi postao dobar u nečemu, šta god to bilo, znaš, i onda u samom početku rekao ko je toliko dobar i onda taj push bude onako nedovoljno iskorišćen, znaš, a ako imaš stvari koje možeš da proguraš, e onda je svako dobra stvar ako tu radiš na pravi način, znaš. Da. Ajmo ovako da pričamo o jednoj stvari koju ti svakako možeš da proguraš, odnosno Rice Kings. Da. Nastalo, rekli smo, 2017. godine, je li tako? 2017. smo krenuli u upravljanje proizvoda, 2018. smo otvorili radnju u maju. Kako je tekao taj put ideje do otvaranja svog biznisa? Pa ja sam to krenuo sa strane neke kao zdrave poslastice, pokušavajući da napravim sebi za posle treninga zdrav sutlijaš, whey protein, pirinač, voda i kao bez šećera, da vidimo kako će to da bude, ono kao da jedem nakon treninga. I to je bilo katastrofa, znači kad sam ga ja spremao, to je bilo jestivo samo meni, zato što je to meni bilo kao neko gorivo, ono, znači kao varijanta da zamenim nešto drugo, belo meso i pirinač, ovo mi je bilo opet ukusnije od toga, ali sam siguran bio da ljudi to nikad ne bi kupili. I onda sam nakon, na primjer, mjesec, dva, pitao mamu da proba ona da napravi to isto, da vidimo kako će da ispane, jer opet, znaš, ja nisam neki vrsni kuvar da mogu da iznesem to. I ona je napravila i to je bilo sasvim korektno. I onda sam skapirao da ti možemo da napravimo više različitih vrsta i onda smo krenuli da eksperimentišemo sa ukusima, sa varijantama, šta sve može, šta ne može, koji pirinač, koje mleko, koliko se kuva, znači, i to je trajalo 5-6 meseci. Umeđu vremenu smo mi našli slučajno lokal, ja sam trebao da uđem sa nekim ljudima u posao, ali oni su među vremenu odustali i ja sam rešio da nastavim, mislim, svakako, jer ono, verovao sam u samu ideju. I onda smo testirali proizvod dok nismo došli do toga da imamo, na primjer, 15-ak nekih za koje možemo da kažemo, ok, to je to, ovi valjaju, daj da krenemo, da vidimo šta će se desiti, kako će da reaguju ljudi. I krenuli smo 2. maja 2018. Da. Znači, to dođe 4 godine, je li tako? Pa da, sad će malo više 4 godine. Da, i vas je uvatio taj period korone, nažalost, je li tako? I pa jesam, znaš kako, taman je onako krenulo, jer ja sam, kada smo kretali sve to, ja sam rekao da treba otprilike 3 do 5 godina da mi napravimo neku poziciju na tržištu, da ljudi opet čuju za nas, da probaju proizvod, da imamo neku povratnu reakciju, da vidimo šta se dešava, znaš, jer svaki nov biznis, pogotovo ovog tipa koji ne postoji, je jako teško da zaživi u prvih godinu dana, 6 meseci, sem ako se ne desi neko čudo, na primjer, znaš, sad ja sam ga napravio pa 6 meseci, ušao u Survivor i sad znaju i onda ga malo brže izreklamirao, ali inače je potrebno dosta novca da bi ljudi videli to, da bi došli da probaju i opet je nov proizvod, znaš, moraju da ga probaju, nije dovoljno da on samo vidi i kaže, okej, ovo je super, kao, znaš, jer sutlijaš je sirotinska poslastica. I onda je to nekako išlo tako i onda je došla korona, nakon 2 godine i on je išao konstantno uzlaznom putanjom i onda je sama korona napravila
taj neki stoj, kao u smislu mi smo zaustavili na mesec i po dana, ali su momenti koji su dešavali onako između korone. Mislim da je to vezano za sve ugostitelje bili neverovatni. Znači ono kao ne radite mesec i po dana, onda država pusti da se radi, onda ljudi navale na, ja mislim, na sve restorane, na svu hranu kao da više nikad neće jesti, onda opet se ono stopira, ograniči se radno vreme, pa opet padne, pa opet krene, znaš, nekako ono, preživelo se, mislim, znaš, kao što su većina, mislim, znaš, neki ljudi nisu, ali gledali smo da, ja sam to drugačije posmatrao, opet je to porodični biznis, znaš, moja mama radi tamo, moj brat mlađi radi tamo, i gledao sam da na po svaku cenu u suštini ostanemo, jer sam verovao da, da sam proizvod ima kvalitet i da je bitno da izguramo ovaj period, da neće trajati do veka, znaš. Vi ste je čak jedni od reki koji nisu menjali cene za vreme korone. Pa nismo iskreno ni razmišljali tada o tome, znaš. Meni je bilo samo bitno da održimo taj kvalitet, jer meni je, sa strane koji se ne razumem puno kuvanje, gledam kuvanje negde kao matematiku i bitno mi je da svaki proizvod, znači jedan sutliješ, ako je na primjer Ferrero ili Raffaello, da danas, za 5 dana, za 5,5 meseci bude isti, znaš, da ti kad dođeš sada da znaš kad kupuješ, kao što u Meku imaju standardizaciju, znaš, i to mi je bio pre svega cilj i nekako mislim da smo u tome uspjeli, jer evo 4 nešto godine držimo taj isti nivo kvaliteta, a nismo ni pomišljali stvarno da dižemo cene, mislim da nije bilo razloga zašto bi dizali. Nije bilo nekog ekonomskog razloga tada da dignemo cene, osim da možda vidimo kao ok, sad su ljudi gladni i naši ili nisu dugo izlazili van kuće, pa ćemo sad mi na tome da ostavimo neku korist. Nema potreba za tim. No, ali šta je to što više ljudi nije tako razmišljalo u tom periodu? Pa mislim da su najveći skokovi cena su se desili sad kad sam ja bio u Survivoru, ja kad sam se vratio u Beograd. No, da. Ja nisam mogao da verujem šta se dešava ono kada odem u prodavnicu, kada odem u restoran, kada odem u nabavku za sutlijaš, mislim da su cene skočile neverovatno, a nekako su ljudi ono lagani, kao naš, kao da se ništa nije desilo, rekao da sam ja pao s Marsa ili naš, i sam bio 3 godine. Ovam. To je rekordna inflacija, se bilježi inače ove godine, bukvalno u poslednjih 40 i nešto najveća koja se dogodila. A i pogotovo nego mi vjerojatno to nismo toliko osjetili, jer ipak ova 2-3 mjeseca poveća se za 2 dinara, pa za 3, pa za 5 i to. A ako kad ti izađeš kad se ulazili u Survivor, školjka je bila 129, sad ispod 200 ne može da se nađe. Mislim, jeste, kad to je meni. Ja to, mislim, ja imam standardne stvari koje jedem kod kuće i s druge strane standardne stvari koje nabavljam za sutlijaše. Ja sam baš to, otišao sam da vidim jaja, kao 209 dinara je bilo, kao 10, ja bih rekao, ja to nikad nisam vidio, samo ono organska neka, razumem, znaš, ono neke izmišljotine, ali nisam, znaš, i onda kad sam otišao u nabavku za sutlijaš, vidio sam da, na primjer, pirinač skočio za 35%, što je mnogo za tako kratko vreme, znaš, ono, mleko, pogledaj sad nestašice mleka, šećer, jurimo kao da je 93, a ne ono, znaš, ali dobro, to je kod nas valjda normalno, znaš, ili si jedni rade veštački da bi uzeli više love, ili narod po blesavima kupuje toalet papir, ono, znaš. Znači, benzin, ono. Pa da. Strašno. Aj, to Rice Kings, to nije tvoj prvi biznis, jel tako? Prvi posao. Rice Kings je... Znaš kako, ja sam krenuo, prvo sam, ja mislim, ušao u teretanu. Otvorio sam teretanu sa drugarima. Pa sam otvorio Rice Kings, pa sam otvorio jedan restoran. Pre toga sam, u stvari, prva stvar je knjigovodstvena agencija. To sam prvo. To, kad si završio fakultet, šta si? Završio sam faks, krenuo sam da radim u faktornoj kući. Tu sam bio nekih 10 meseci, znate šta je faktorni kuće, kao otkup potraživanja, eskont menice. Tu sam radio 10 meseci, shvatio sam da je knjigovodstvo jedan jako lagan posao i mislio sam sad ću ja da zaradim pare tu, to mi je vrhunski, naš, nije puno, onda sam jako brzo skapirao da nema šanse, naš, jer nekako je meni barem dosadno, kada se radi na tom niskom nivou, nisam ja radio knjigovodstvo ili neku reviziju ozbiljno, pa da pričamo o nečemu, znaš, to su bile neke IT firme, nešto što je stvarno smešno za voditi. Ali se nisam stvarno pronašao u tome, vidio sam da nema baš, ne vidim ja nešto sebe u tome, znaš, to mi je onako posao za žene od 60 godina. I ono da rade s pola mozga i to je to. I onda sam, nakon toga sam otvorio teretanu, Rice Kings, restoran, bilo je tu još, radio sam na York univerzitetu kao edukator, u smislu teorije, praksa sam držao ljudima koji žele da budu personalni treneri, na trećoj godini anatomiju, bio mehaniku i to je to. Da, znači svakako puno stvari, a i to treba, što kaže ono, da se proba sve dok si mlad. Pa nisam se nikad plašio, znaš, tih stvari, kao i Survivora, znaš, ono, ako me nešto zanima, bio sam fazon, ok, ajde da probamo da vidimo šta će se desiti. Mislim, najgora stvar je da ne uspem, a i to je ok, preživet ćemo, znaš. Tako da mislim da je dobra stvar radi životnog iskustva i sve te neke greške koje su dešavale,
kasnije projekti koji su dolazili su bili uspešni baš zbog toga što sam znao gde ne treba da grešim. To je ono što nas zanima, jer nas generalno nas gledaju mladi i ljudi koji žele da pokrenu nešto svoje. Koje su te neke greške koje si ti pravio da, da njima kažeš da oni ne prave i šta je to sa čime si se susreo kao prvi put što ti je bio izazov kad si počinjao taj neki preduzetnički posao? Pa ne znam, možda sam mislio da će ići laganije. Nekako, znaš, ono što god da krećeš, ono tebi je, ma sad ću ja to da razvalim, znaš, sad će ovo, ono, znaš, stvari kad shvatiš, stvari koliko ima tu problema i koliko stvari te zadesi da si ni sam ne znaš, koliko ima uticaja na koje ne možeš da utičeš, loših procena, misli, na milijardu, znaš, stvarno milijardu grešaka, ono kojih, koji se dešavaju, koje su dobre dokle god može da ih platiš novcem, znaš. I onda nekako naš iz jednog u drugi, treći, izbor poslovnih partnera, naš, svašta je to bilo, naš, mislim, to je ono, nekako valjda vremenom se razgraniči i taj moment s kim možeš da radiš, s kim ne možeš, s kim ti je teško da radiš, s kim se slažeš, s kim se ne slažeš, naš, svaki biznis nosi nešto svoje. Da, to bi svakako s kim se može, s kim se ne može, možemo da povežemo i ovamo sa samim takmičenjem, jer vi ste praktično ne firma, ali vi ste... Bili ste ukućani, jedno, mislim, da, ti živiš, nije bukvalno kuća, ali ajde u parasari. Šatr. Malo loše šatr. Da, tako da i tu je trebalo probrati s kim se može i s kim se ne može. I to je ono što smo isto pričali prije, prije emisije, da zapravo ta glasanje i sve to nije toliko uticao poligon koliko zapravo to što mi nismo vidjeli van kamera, jer to je većina vremena. Znaš kako, zavisi ko je šta gledao. Znaš, nekome kome je odgovaralo da poligon bude taj na osnovu čega se glasao, on je glasao na osnovu poligona. Znaš, meni to nikad nije bilo toliko presno. Ja sam prvo otišao mnogo lagan po pitanju tih poligona, znaš, što sam skapirao kasnije, da kad sam vidio stvari koliko se ljudi lože na to i koliko im je to ono, naš, sve ili ništa, jer vada kad dolaziš iz sporta i kad odeš na tako nešto kao što je Survivor, meni je to bilo onako zabavno, znaš, da tipa ja padnem, sapletem se, znaš, ne uspem ovo, ono, znaš, nisam nikad to doživljavao tragično kako su možda predstavili ovde. Ono što mi je bilo bitno je da na koji način se ti ljudi ponašaju u svakodnevnom životu, znaš, jer mi smo opet živeli zajedno, znaš, nekako. To ti isto kao kod kuće, znaš, imaš nekog ko možda donosi dosta love, ali je katastrofa po domaćinstvo, da ćeš da ga trpiš, mislim, znaš, dalje novac, na primjer, predstavljeno ili ovamo, da li je taj jedan poen dovoljno, znači, dobar da bi ti strpeo neke druge stvari koje se dešavaju ovamo, znaš, i mislim da ljudi nisu bili dovoljno upućeni u sve to, znaš, meni je, na primjer, bio bitniji taj moment kako funkcioniš u međusobno, koliko poštuju druge takmičare, koliko su iskreni, kako se ponašaju jedni prema drugima, da li stoje iza svojih reči, da li manipulišu, da li se foliraju, da li, znaš, koja im je taktika, na koji način žele da stignu dalje, i onda ja sam na osnovu toga glasovao. Da, tačno. Da li si to, kad su zvali, kad je stigao poziv, da li je bilo ono odmah što se kaže skok na glavu, idem tamo, ili je bilo malo promišljanja, hoću, neću, šta mogu da izgubim, šta mogu da doprinesem, šta... Na vaganja. Uvek slušam prvu misao koju mi se javi u glavi. I za posao, i za ovo, i za sve. Znaš, ono kao da slušamo, sad pričamo o poslu i ti mi kažeš neku biznis ideju, ako mi se nije svidala odmah, teško da ću ja da razmišljam o tome da mi se kasnije svidi, znaš. I ako dođem i uđem u posao s tom, na kraju ću se ispostaviti vjerojatno da nije bio dobar, vjerovatno iz te podsvesti što ni sam nisam verovao u to. E, tako je bilo i ovde. Znaš, kako su me okrenuli, rekli mi, ja sam već tada znao da ću da idem, ali naravno nisam to rekao da bi mogao da uzmem više love. To je to biznis što smo pričali. Ali znao sam, šalim se, nisam, nije ni tu bilo nekih problema, znaš, to je sve bilo okej, ali istog trenutka sam znao da bez obzira na sve, iako sam imao dosta obaveza i nekako sam rastrzan na više strana bio pre samog Survivora, znao sam da je vredno da odem tamo i da sve ostopiram. Da. Kako je bila organizacija to povodom Rice Kingsa i treninga i sve, na kraju i ragbija samog, kao za vrijeme dok si bio tamo u Survivoru? Pa pazi, ragbi nije mogao da trenira niko umjesto mene. To je činjenica. Rice Kings, mama i brat su tu onako dosta izneli. Tata je pomagali su neki moj prijatelj, jedan prijatelj najviše. Znao sam otprilike, ja sam to nekako ostavio, ono da kažeš, u sigurnim rukama, da delegirao sam u suštini, znaš, te neke stvari da bi to moglo da funkcioniš. Ispostavilo se da može, znaš, to su neke normalne stvari koje shvatiš kroz biznis, da ne možeš sve sam,
i da ćeš biti uspešniji ako nađeš ljude koji su bolji od tebe i uključiš ih u svoj projekat, znaš. Da, to su svi naši gosti koji su bili do sada u svim ovim emisijama, svih četiri, su se složili oko toga da je jako bitan taj kolektiv s kojim, i ljudi s kojima radiš, da ti, na primjer, eto, kad odeš, bukvalno smo vodili primjer, dođeš na pusto, ostao tri meseca, ti si to uradio i da ostaviš posao, da sve stoji, da ti ne moraš da brineš da li će neko nešto da uradi loše, nego da znaš da je taj tim koji ostaje udovoljno dobar. Pa poverenje, znaš. Da. Ako nema poverenja, nema ni posla, nema ničega. Nema nikakvog kvalitetnog odnosa, čak i nevezano za posao, životno, znaš. Kako možemo da funkcionišemo ako ne veramo jedan drugom? Da, upravo da. Znači, složio bi se da u biznis treba da se ulazi sa bliskim ljudima. Pošto je bilo nekih gosta i naših, na primjer Srđan Ercik, koji je rekao da nikako ne treba se ulazi u biznis sa bliskim ljudima, jer će kad tad doći do razmimoilaženja u mišljenju. Znaš kako, svakako nije dovoljan uslov da budemo bliski, znaš. Možda sam napravio i tu grešku, čak da sam uključivao nekad ljude koji su mi bili bliski, zato što sam mislio da bilo mi je drago da, na primjer, ne znam, na primjer, oni prosperiraju da naprave nešto za sebe i na kraju mi se to obilo glavu, znaš. Tako da na taj način sigurno ne bi ušao nikad u biznis, ali da bih pre ušao sa čovekom ili sa osobom koju poznajem jako dobro, da, s tim što moramo da izbacimo sve karte na sto, pa ako se nazivamo prijateljima, znači da znamo sve jedan o drugom i da onda nema tu nekih kao problema, znaš. Neke stvari koje kasnije mogu da se jave, mislim da odrasli, zreli ljudi mogu da reše, znaš, jer ne mogu nikad dve glave da budu u pravu, ili ako jesu, ajde, okej, okay, probat ćemo, znaš, napravit ćemo neki kompromis, pa ćemo da testiramo, da vidimo šta se dešava. Da, to je to, u prijateljstvu dolazi do izražaja i na neki način se ispituje. Pa jeste, da, znaš, nekako, ne znam, ne, mislim da ne postoji ta kao univerzalna forma, ajde, nemoj ni sa bratom, ali idi sa ujnom, znaš, mislim, to je ono, ili idi sa nekim totalnim neznancem, znaš, jer dok ti, znaš kako kaže ono dede, dok ne pojedeš kilo soli s nekim, znaš, nema ništa od toga. I to je realna priča, znaš, jer onako na prvu loptu svi smo mi dobri, sve je to super, svako od nas, kad ti dolaziš da pregovaraš nešto vezano za biznis, nećeš sigurno da dođeš i kažeš, e, kao ja ne znam ovo, ne znam ovo, ne znam, nego ćeš da pričaš u čemu si ti dobar, uglavnom, znaš. A upravo je to taj model, znaš, kada sednemo da razgovaramo i doćemo se da govorimo o poslu, da ja ću ti reći, ja dobar sam u ovome, ali zato u ovome stvarno nemam pojma, znaš, i treba mi neko ko se razume u to. Ako se ni ti ne razumeš u to, onda šta ćemo da radimo, znaš, ono, kao nas dvojica, imamo identično znanje, u stvari nam treba treći čovjek, znaš, mislim, šta ulaziš onda s tim čovjekom? On ili se postavi, ok, ti imaš pare, ja imam malo manje para, daj, ti ćeš da poguraš više, ja ću rado, ovaj će treći nešto, znaš, ali to je sve otvoren odnos. Otvoren odnos, da. Da, u suštini, ovaj, ne bi se to bilo da li je prijatelj ili da li nije prijatelj, nego ako imate zajedničke neke ciljeve, ideje, koji se ako se poklapate jedan i drugom, ako ovaj, zajedno činite dobru cjelinu, bez obzira je li prijatelj ili nije, ušli je tako to. Pa ima si te situacije malo i u Survivoru, znaš, nekako ono na početku su ti svi dobri. Tačno. Onda se posle 20-30 dana određeni ljudi deklarišu kao prijatelji. I onda posle 20 dana nakon toga dođe situacija da ti treba da biraš između sebe i prijatelja i ti izabereš sebe, znaš. I onda ti pokažeš u stvari kakav si. Ne. Mislim, to je opet legitimno pravo te osobe, ali znaš, te stvari su onda kontradiktorne. Mi moramo da dođemo do nekih teških situacija da bi mi videli u stvari kakvi smo mi ljudi. Znaš, u dobro je lako biti dobar, znaš, da vidimo kako smo u zlu ili kada je loše, znaš, i da vidimo kako će onda da se postavi neko s kim si ušao u posao i da li će da gleda sve u dinar ili će da podrži, da zapne još jače ili će da bude da digne ruke i kao nema ništa od ovoga, znaš. Da, zato je Survivor lepo iskustvo i dobro iskustvo, ne samo da ti ispisaš svoje granice, nego da vidiš i generalno druge ljude kako se ponašaju u tim situacijama nekim. Kad je njima problem, kako reaguju. Znaš šta, Survivor ti je život u malom. No. Znaš, nije to izolovano. Koliko god mi mislili da je to kao izolovano, to je u stvari preneseno ponašanje naše iz toga realnog sveta na pustom ostrvu. I onda greške koje si pravi u realnom svetu ti ćeš da praviš i tamo, znaš, uglavnom. Ili ćeš da napraviš, pa ćeš da uvidiš, pa da kažeš, ok, neću više ovako, znaš, ovo ne vodi nikud. Tako da je dobra je škola, znaš, mislim da je dosta će značiti ovim momcima, devojkama koji su mladi, ako iskoriste na pravi način. Ako ne shvate suštinu, onda, znaš, bolje da nisu ni bili, znaš. No, a jesi se razočarao možda u neke ljude, da nisi očekivao da ste, na primjer, eto, bili ste dobri, a onda si čuo posle da su za kamere pričali nešto drugo? Znaš, ako kažu, razočaranje ne postoji, to je naše mišljenje u glavi, znaš, tako da možemo se razočaramo u sebe, ali da sam imao veće očekivanja od nekih, možda jesam, ali nisam se iskreno razočarao, znaš, nekako mislim da sam jako brzo video otprilike u kom će to smeru da ide. Možda sam imao potajno nadanje da možda će da se uzdignu iznad toga, da skapiraju zbog njih samih da bi im bilo bolje, ali mislim, znaš, njihov izbor, kao što ja pravim svoje, tako prave oni njihove.
Da li misliš da je ta 72 dana na ostrvu dovoljno da se, ne, da se stvarno steknu prava neka prijateljstva? Onako iskreno. Pa mislim da nije. Znaš, nekako meni je to ono što smo pričali, znaš, neko prijateljstvo je ono, teška reč. Jeste danas obezvređeno kao i sve, znaš, na sve se gleda površno. Dva prijatelju, moj brate, kume, ovo, ono, a u stvari kum, bolje si sa kumom nego sa kumom, znaš. Tako da mislim da nije. Mislim da treba da se prođe malo više vremena i malo nekih drugačijih situacija. Jer opet u Survivor je specifično, svi smo u istim uslovima. Kad izađemo napolje, baš i nismo. Da. Ko je ovako jedna stvar da pitam malo neko ovaj pitanje van konteksta, koja je jedna stvar koju bi ponio sa sobom na pusto ostrvo? Da. Ima oni vicevi, znaš, pa ono šta god da kažem. Da. Ga, knjigu. to bi ti Branko možda da. Rekao. Znaš, čekaj, pričamo o pustom ostrvu ovo da kao da preživim to. Da. Pa šta bi ponio sekiru, mislim, ne znam. Dakle. Realno kao sekiru. Tu i za Survivor ili ovako generalno sam na pustom ostrvu, to je sekira, ovako u Survivor kao da si mogao nešto da poneseš sa sobom, onako neku stvar. Nemoj sa telefon ovo, ono. A ne treba mi telefon, telefon mi bio ono, super mi bilo što ga nisam imao, jedan što nisam mogao se čujem s mojima, ali mi je drago bilo sa dvoje toga. Pa ne znam stvarno šta bih ponao, ono, nemam pojma, pogotovo u Survivor ne znam šta bih ponao. Da, tamo, još ste dobili na početku te neke alatke vamo tamo. Pa to je sve ono na što ti treba, nema tu nešto da. Puno mogućnosti, znaš. Četki su za zub. da li možda za to vrijeme provedeno na ostrvu, da li si razmišljao nekako možda o poslu, o šta ćeš posle, kako ćeš da se snađeš, da li je možda neka nova ideja proistekla iz nekog iskustva u Survivoru? Nova vrsta pirinča neka koju sam skretao. Ma ne, probao sam sve vrste pirinča. Neki kus, ovaj, skoko sam. To sigurno. Znaš kako, razmišljao sam o poslu, šta kada se vratim i o nekim stvarima koje sam pokrenuo pre. I onda mi je, vrteo sam kroz glavu da vidim sve moguće varijante, u kom smeru bi možda moglo da ide, zašto je ovo dobro, ovo nije, znaš i tako, jer imaš dosta slobodnog vremena. I onda ja volim da razmišljam o tim nekim pametnim stvarima, ne da razbijam glavu o glupostima i da otežavam sebi situaciju tamo. Tako da sam dosta razmišljao, znaš, pogotovo tamo nemaš osjeća za vreme, znaš, ti sad, na primjer, legneš ono kad padne mrak, to možda bude u 8 sati uveč, i probudiš se u 3 noći, tebi dalje mrak, znaš, sad ja ne mogu, ti kada si kod kuće, ti ustaneš u, na primjer, 3 ujutru i u fazonu si, šta sam se probudio, da se vratim još 2 sata na silu, 3, razumeš, a ti ovamo kad ustaneš, ja ne znam da li je 6 ili je 3, znaš, i onda kao ti prirodno se budiš, ustaneš i kao šta ću, aj založim vatru, znaš, čisto da nešto barem vidim, jer nemaš nikakvo svetlo. I onda tad imaš dosta prostora da razmišljaš, a i nekako si vada ujutru produktivniji, bare sam ja tako skapirao, znaš, zato valjda ovi svi ljudi ustaju u 5, ono, znaš. Da. A kakvi su uslovi tamo, tu u kojima si živeo, to me zanima, nismo te pitali, kažeš da tu se u 3 ujutru zapališ vatru, da je neki kao kolektiv, znaš, da svako radi nešto sa svoje ili se ipak vodi računa o drugima? Da li nekom je smeta ta vatra koju ti upališ u 3 ujutru? Pa ne može toliko da smeta, znaš, nisam baš pravio one logorske vatre da dozivam pomoć i ono, znaš. Tako ramic. Da, ali, pa pazi, uslovi su takvi, spavaš na daskama, kad pada kiša, verovatno kisneš, gladan si skoro konstantno, vrtiti se u glavi, ono, neki su i padali u nesvest, nemaš neku specifičnu podelu posla, jedino što se znalo, na primjer, da je Milica dominantno spremala hranu, jer nekako se pokazala da je vešta u tome, dobro je to delila, ono, svima je odgovaralo i onda je bilo kao, ok, ona sprema. Ove ostale stvari, ono, ko se kako uhvati, znaš. Imaš neke ljude koji možda malo više vole da ne znam, love ili to. Ja nisam, na primjer, išao toliko nešto u lov, jer sam video da nema puno potencijala, znaš, da ću više vremena da izgubim nego što ću da nešto korisno donesem. Ali to je to, znaš, ono, kao, ko šta hoće, znaš, pusto ostalo, mislim. Da li je neko nešto ulovio, nešto vrijedno pomena, onako? Pa mislim da su Nigor i Vlada, Nigor je prvi ulovio onu ražu, pa je Vlada isto ulovio neku ražu, ali to je, mislim, smešno, znaš, to ima 40 grama mesa na nas 10, to nije ništa, znaš, više one hrskavice neke. Znaš, kad 40. dan, ono, gladni smo i, na primjer, Vlada ulovi ražu i ja sam u fazonu da ne jedem.
Eto, znaš, toliko je ukusna da prosto, znaš, ono, ne znam stvarno ništa šta bi mi donelo, znaš, to je ono ovoliko, na primjer, kao mesa i kao sad ću ja pojedem, to je okej, okay. A ono osjetiš neku hrskavicu, znaš, kao kad ideš, one, znaš, batak, ono, gore, ona hrskavica na kuku, mislim, ja je to odvratno, znaš, ne pojma, i onda mi je odvratno i u Survivoru, koliko god da sam gladan, tako da, ništa specijalno. Nekako bi izvukao, na primjer, paralelu sa preživljavanjem u Survivoru i preživljavanjem u biznisu. Te neke, da ti međuljudski odnosi, te neke, ono, neke iskušenja s kojima se susrećeš, prepreke. Pa dosta je slično. Dosta je slično. Treba ti mnogo strpljenja. Moraš da budeš spreman na padove, udarce, neke sleđa, znaš, svašta, neke nepredviđene okolnosti, ali je bitno da veruješ da možeš, znaš. Jer dokle god ti veruješ, velike su šanse da napraviš nešto. Kad ti sam poljuljaš svoje samopoznanje u ono šta radiš, je onda jako teško. Da li ti je možda ekonomski fakultet i iskustvo na ekonomiji pomoglo u Survivoru? Pa, znaš kako, ne znam. Mislim da mi je dosta pomogao ekonomski s te strane što uđeš u tu neku zajednicu ljudi koja te kasnije kanališe u različiti smer. Ja sam od uvek znao da ću da upišem ekonomski. Znaš, kad sam bio osnovna škola, znao sam da ću idem u ekonomsku srednju, znao sam da ću da upišem ekonomski faks, nekako nisam od onih ljudi koji su bili kao ja da li ću pravo ili ekonomiju zato što ne znam šta ću, znaš, nego mi je to bilo nešto što me zanima, zato sam izvršio taj smer, ono, ekonomska analiza i politika, mislim, to ne upisao niko ko je normalan, znaš, to je, pritom što sam mogao da upišem šta sam hteo, znaš, od tih smerova, nego nekako me ta statistika, matematika, ta kao prava ekonomija me zanimala. Na teorijskom nivou u tom smislu, ali kasnije da bi mogao da primenim u biznisu, da znam, znaš, te teorije cena i sve to koje su možda za dosta ljudi kao možda uzaludni predmeti, meni su bili ekstremno simpatični. Volim matematiku, znaš, onda mi je to bilo nešto, a i mislio sam ću da završim lagano i tako je i bilo, znaš, jer opet mnogo mi je lakše to, kad su te matematičke formule dokazivanja i sve nego učenje na pamet. I onda dati neki, znaš, onako još jedan dodatni ugao pogleda na život koji ti kasnije znači kada odeš u Survivor i kada se nađeš sa ljudima s kojima možda se nikad u životu ne bi sreo, znaš. Da. Tako da je sigurno značio, znaš. Ja mislim da svako, mislim, treba završiti fakultet. Ne zbog toga što je kao fakultet daći ti ne znam ni ja šta, znaš. Ništa mene nije čekalo posle ekonomskog fakulteta, niti sam bio bolji, niti sam mislio da sam bolji od ljudi koji su učili, na primjer, privatne fakultete ili nešto, ali prilagođavanje sistemu, moranje da učiš, znaš, šta god bilo, ti realno moraš da učiš da bi to završio, znaš, niko koji završi ekonomski faks ne može kaže da nije učio, znaš, da nije pročitao knjigu ili ne znam, kao slučajno, znaš, ne može slučajno da ga završiš, možeš 40% ispita možda položiš na foru, ali 60% teško, znaš, i onda mislim da je to ozbiljna životna škola. Da, svakako to je neka. Poznanstva isto koje širiš, upoznaš ljude. Jeste, svakako, znaš, mislim, drugačije sve to, nekako mislim da te baš oblikuje kao čoveka, kao što kaže ono, kao muškarci treba da idu u vojsku, znaš, te priče, tako isto mislim da i fakultet nekako dobra stvar imati, znaš, ok, neki ljudi koji se može bave profesionalno sportom pa ne mogu da stignu i sve to, ali opet i oni možda završe 2-3 fakulteta, onako neka životna na konto te škole i svega toga što uče, tako da. Da, naučite svakako disciplini, da. Radu, trudu, yes, svemu. Da. Na kraju krajeva tebi niko ne kaže da ti možeš da se baviš time šta završiš, koji fakultet završiš, znaš. Pa naravno. Nego samo otvara ta neka vrata u svijet gde su ljudi sa diplomama, gde ti ono, imaš širok dijapazon mogućnosti, što bi rekao. Jeste, da. Kako bi znaš, šaka ti čas. Rekao bi čovjek da je pametan. Vidio sam kako preslišao ono pre podcasta. Da, da, da. Dijapazon. Da, znači, da li si nekad zažalio što si upisao ekonomski, na primjer, zar evo da za ove ljude koji slušaju sa našeg fakulteta? Kad si učio predmete te neki? Nisam nikad, baš mi je bilo drago što sam ga završio i nekako, znaš, mislim da je ono jedna od lepših stvari. Znaš, ako nisam imao predstav, ja sam mnogo lagano prošao kroz taj fakultet u smislu, ja sam učio, ali mi je bilo onako neka usputna stvar i za to vreme sam igrao ragbi, znaš, ono, konstantno radio sam i fakultet mi je bio kao ono, ja to moram, razumeš, ono kao i bilo mi bitno da završavam u junu, da čistim godinu, da bi mogo da imam leto zbog ragbija, prvenstava i svega toga. I onda sam završio fakultet i ja sam izabrao, tada je moglo ono da se rade ono dva seminarska za po dva ESP boda i kao ne radiš diplomski. Ja sam izabrao da radim diplomski jer mi je on bio nekako kruna faksa, ono, znaš, to mi je bilo kao mora da radim diplomski, znaš. I onda sam slagao moje da, na primjer, imam diplomski za 7 dana
ja sam otišao na faks da odbranim diplomski i krenuo sam u teretanu. Znači, ja sad kao znam, završio sam faks, rekao, ajde da okrenem sad moje, znači, da javim to. Ja okrećem mamu, izlazim iz dvorišta tamo ekonomskog faksa, išao sam tad na bus, na 83-ku, ona mi išla do teretane. Ja zovem mamu, znači, sad kažem, kao, zezao sam se, kao, znači, bio mi diplomski, sad odbranio sam, završio sam faks. I kao, muk neki, znači. Ja kao, halo, i vidiču, mama, ono, plače, znači, ja rekao, brate, šta sam uradio, znaš, da sam mental, znaš, ono nisam javio da je u stvari, znaš, trebali su da dođe ovo, ono, i ona meni kao, pa ti stvarno nisi normalan, mislim, da si bre lud čoveče, znaš, ono kao, završi si faks, ono, znaš, imao sam 22 godine u tom trenutku, znaš, meni to bilo kao, je normalno, idem sad u teretanu, častiću drugare odatle i idemo dalje, znaš. I tek sam onda shvatio u stvari naš veličinu tog kao poduhvata, naš kao završiti fakultet neko, naš lepa je stvar, naš lepo je onako kad zaokružiš cijelu tu priču i kažeš, e, ok, završio sam faks, ajde vidimo sad šta ćemo dalje, nije ni bitno, razumeš, ne moram nikada se bavim ekonomijom, mogu da budem naš da. Ono obezbeđenje, naš na vratima, nije ni bitno, ali nekako zacrtao si cilj, ostvario si ga onako kako si zamislio, znaš, za 4 godine, zadovoljno si prošao kroz sve, naučio si mnogo stvari, znaš, ok, to je to, idemo dalje, znaš. Znači student u roku, znači. Da. Ja sam ti ono štreber koji ti ne dele kao štreber, znaš. Da. Nisam puno, nisam ti onaj što uči, znaš, svaki dan i to kampanjac sam, ali sam išao na vežbe i predavanja. I mislim da mi je bilo mnogo lakše, zato što sam dva puta slušao isto gradivo i onda kasnije samo pred kolokvijom ispit obnovim i idemo dalje. No, to je, mi smo danas uskraćeni za to, to treba da se kaže, mi što nećemo dati u roku. Ali stvarno, ta predavanja online i ova korona da, i sve bilo, baš, da. Pa i dalje, sad skoro smo se vratili nešto, 2-3 nedelje pre kraja drugog semestra smo se vratili nešto uživo. Nije to to, nije isti doželj kao kad ideš na fakultet i... Pa da, drugačije, ovo je ipak obaveza, znaš, ja sam morao fizički da budem prisutan negdje, da ustanem ujutru u 7, ti ovako, znaš, usto, ne usto, može gledaš krmeljiv iz kreveta, znaš, da. Mislim, ono, totalno neki drugi. Upališ Zoom, zaspeš, vidimo da. Se, vidimo. Pa da. A koliko ti je sport značio kao izduvni ventil od tih nekih, ono, od učenja, na primjer, ono, kad imaš neki ispit bitan, pošto kažeš da si kampanja, sedneš, učiš i onda na ragbi odiš. Značio mi dosta. Jedino gde su ljudi mogli da me vide kad su ispitni rokovi na ekonomskom fakultetu, to su ragbi i teretana. Znači, to je to. Nigde nisam izlazio. Ustanem, ujutro učim, onda odem u 12 u teretanu, vratim se kući, učim, odem u 6 na ragbi, vratim se kući, učim, legnem da spavam, ustanem, učim i to je to. I tako ti traje otprilike 20-ak dana. No, koliko oni spakuju ispite, znam da su... I kad sam ja bio klinac, ono, znali da ih pakuju nešto tipa dan za danom i ono, znači, onda mi je bilo... Da, i onda mi je bilo pakovo, jer meni je jako teško bilo da učim uporedo dva predmeta. I onda sam uglavnom, znaš, ono, učio jedan, pa onda ako imam, na primjer, dan do sledećeg, onda taj dan poginem, tipa 24 sata, ono, čitam, učim nešto, ono, pa izlazim i kao, ajde da vidimo šta je. A na kraju sam uvijek dobio ocenu od prilike koje sam i očekivao, ono što sam i znao. Da. Možda 2-3 ispita su variralo, negde sam prošao bolje, negde loše, to je na kraju to. Da li je bilo u Survivoru možda te priče o ekonomiji sa nekim i da li ste pričali tako ono, situaciji u svijetu, da kažemo, i tako rečemo? Pa možda na početku situacije u svijetu. Inače, pričali smo dosta o ekonomiji zato što opet ja sam neki čovjek ono koji je u biznisu već, ne znam, 8, 9, 10 godina, znaš, radim od kad sam klinac nekako, ja sam i tada bio onako kao mali preduzetnik, znaš, ono kao deću šta ću da uštedim, deću da kupim ovo pa da zaradim i tako dalje i onda, ali da kažeš ovo kao malo ozbiljnije biznisu, možda 7, 8 godina, I onda sam dosta pričao sa ljudima koji možda nisu iz biznisa da bi im objasnio neke stvari, šta je možda njihova prednost, šta je mana, u kom smeru treba da idu, koje su neke bitne stvari i tako dalje. Tako da, znaš, ja uvek pričam u biznisu, znaš, gde god da sam, da li u Survivoru ili ovde, znaš, jebi ga, takav sam, znaš. Da li ima ljudi tako, nekih Survivora koji imaju neke ambicije da pokreću nešto svoje i slično? Ima li zapravo neko da se još bavi nekim biznisom? Ja mislim da ne. Mislim da nema. Ja, Ramiz ima frizerski salon, mislim i to je neka vrsta biznisa. Da. Pa pazi, svi hoće se baviti biznisom. Samo je pitanje ko će da napravi taj prvi korak, znaš. Ali kada pričaš sa ljudima, znači svako ima neku svoju ideju. Evo, izađi na ulicu, sad pitaj koga hoćeš, znači svako će ti reći ima ideju. E, ja sam mislio da napravi najbolji hleb na svetu. Znaš, ono kao, ali nije ni napravio, ko ne zna, nije od čega se pravi, znaš. Ali svi hoće da se bavi biznisom, znaš. Samo je pitanje ko se stvarno bavi, znaš. Jer opet treba napraviti taj, treba imati hrabrosti da napraviš taj prvi korak. Jer ovako pametovanje sa strane, kao i za Survivor, znaš, tako ti isto i u poslu, znaš, to je meni ono,
milion puta sam imao te situacije kao što ne uradiš ovo, daj ovo, izmeni ovo, ubaci ovo, znaš. Ja sam uvek otvoren za to, ja kažem ok, ovako, znači ja tebi dam sad mesec dana, ti mi kažeš šta bi ti uradio sutljašo. Sve to uradimo, na kraju dođemo, podvučemo crtu, vidimo ako sam u minusu, na primjer 2000 eura, ti plati tih 2000 eura, ako smo u plusu, ti uzmi sve. Jer onda te kad imaš odgovornost i kad možeš da snosiš posledice, e onda je to pitanje, znaš, koliko smo spremni u stvari da rizikamo, a ovako da pametujemo to, znaš, lagano. A šta je poručiti tim ljudima koji se plaše da preuzmu u prvi korak? Da se ne plaše. Pa, znaš šta, nema ko, nikom to nije lako, znaš. Niko nije, ne može niko da mi kaže da je sad kao došao i ne znam sad, čime god da se ba, kao lako je Novaku Đokoviću, kao uzao reket, pogodio lopticu, ima temu, da, lako, malo znaš. Malo u bazenu trenirao i kao da. Da, znaš, nije, to je čak i na, možda najmanje bitna stavka, razumeš, koliko puta si ti pao, znaš, koliko puta je on izgubio da bi na kraju pobedio i opet izgubi. Znaš, ti sad, na primjer, napraviš neki mali životni uspeh i sad ti misliš ti si sad veliki, ti si, evo me, stižem, sad sam novi cepter, ovo ono, znaš. I onda napraviš 3-4 greške neke. I sad treba tu ostati čvrst i reći je okej, okay, ne, kao okej, okay, naučio sam, sad neću to da ponovim, idemo sad peti put, probamo pa da vidimo šta će da... I znaš, to moraš konstantno da radiš, tu nema stajanja, sad kao ja, kao sad bavio sam se biznisom 7 godina, sad je super, kao aj sad ću da ga pustim, znaš, ono, kao nema tu puštanja, znaš, ti ako voliš biznis, ti ćeš da uđeš u nešto sledeće ili ćeš da taj tvoj postojeći probati da promeniš da tebi bude interesantno, jer to je ono što te vuče, znaš, tebe, kogod kaže da ga vuku pare, znaš, mislim da je promašio možda koncept biznisa, znaš, to su ti neke usputne stvari, ali mislim da je ono što me vuče, taj moment da ja moram da napredujem, ta nesigurnost, znaš, kao šta, gde, kako, onda ponudiš nešto novo, testiraš, znaš, nekako nisi siguran ni u jednom trenutku, možeš ti da napraviš to da bude kao, ok, sad si sigurniji nego što si bio možda na početku, ali taj moment za nekom inovacijom, za nečim novim, za ono, to je nešto što te pokreće, znaš, pravljenje većeg brenda, znaš, uvek možda nađeš neki novi cilj. Da. Da. Ne, ta želja za stalnim napredovanjem i usavršavanjem. Znaš, moraš da učiš ti ako ne učiš, mislim, zgazit će te vreme, znaš, zgazit će te ljudi, zgazit će te sve, znaš, nekako meni je to uvek bilo ono, šta god radio, daj da probam sutra da budem bolji, daj da sednem s ljudima koji znaju bolje od mene da čujem nešto, znaš, kao što danas imaš milion podcasta i onda slušaš ljude koji su napravili neverovatne biznise i shvatiš u stvari... Znaš, postoje neke zajedničke crte, znaš, čitaš autobiografije pa vidiš u smislu možeš da naučiš neku stvar, da, uvek je bolje kada ti to proživiš, ali nije loše ni slušati, znaš, ono kao možda ti dostane negde u podsvesti, pa ako ti dođeš u tu situaciju, kao stani, neću to, kao znaš. Da, ima ljudi koji su pre tako gledali i slušali razne priče, onda su presekli i rekli, ma bre, to počinjem sad, vidiš kako je mogo on, kako je mogo on. Čak si da. Ti rekao da si video od Ferdinand Knedli, kad si rekao kako uspe on, mogu i ja sa pirinčem. Nisam baš rekao, znaš, kako uspe on, mogu i ja, znaš, nisam to mislio, ali da. Sam bio zadivljen idejom i time šta su napravili od tako glupog proizvoda, znaš. Na kraju se postavilo kao vrhunski, ali u tom trenutku ti kad kažeš nekome Knedla, znaš, kad kažeš, ne znam, moje babi, tvoje babi, nekome, kao, ma koje Knedla, to 7 dinara, znaš, idemo ovo, ono, na kraju čovjek napravi imperiju na Knedlama, znaš, i stvarno treba skinuti kapu, ali onda je moment da treba naći nešto što može, ja sam uvijek gledao da ponudim neku inovaciju, znaš, ne da uzmem, da, jer ti sada možeš sve skoro da kopiraš, znaš, ti sada hoćeš u Srbiji da napraviš bilo šta, da. Vjerovatno negde u svetu postoji već, i uzmi i skopiraj, to ti je najlakše, mislim, znaš, ali nije, mene to nikad nije radilo, znaš, nekako mi to dosadno, znaš, da ja uzmem sada da kopiram, to može svako i onda meni to nije zanimljivo, ovako mi je bilo kao daj da smislim nešto drugo. Ja mislim da u svetu ne postoji ovaj koncept sutlijaš bara, znaš, ja sam negde u Njujorku video neki gde uzimaju sutlijaš na meru, onako pa ti stavljaju činjenicu, ali totalno drugačije od ovoga što je ovde. Da li ste imali... Ajde, slobodno ti, brate. Da li ste imali, možda rekli ste nigde u svijetu niste vidjeli to, da li ste imali ponude neke za franšize i da li ste razmišljali o tome, da li uopšte razmišljate u tom pravcu da se kreće? Pa imali smo ponudu za franšize, ali sam ja zbog drugih poslova koje sam radio ovde nisam bio toliko spreman da idem u inostranstvo da to postavim, jer mislim da barem tu prvu franšizu ako bi otvorili negde dalje, da bi morao da budem ja tamo prisutan barem tih 2-3 meseca, 6, zavisi, znaš, kako bi to išlo. I onda do sada nisam se usudio da napravim taj korak, ali od samog starta sam znao da ćemo ići ka tome i mislim da sutlijaš može da ide bolje u svim ovim evropskim zemljama koji su malo razvijeni nego u Srbiji. Jer mislim da je nekako, oni imaju veću svest o tome šta je sam kvalitet i s druge strane šta znači zdrava namirnica. Znači, mi opet koristimo, ja mislim, najkvalitetnije sastojke koje možemo da nabavimo ovde, i od pirinča, od svežeg mleka do drugih stvari koje idu od džemova bez šećera, znaš, gomilu tih stvari koje su ono
skuplje u nabavci, ali ja sam uvijek bio za to da, da taj kvalitet u stvari mora da, da izgura sam proizvod, da će kad tad ljudi nekako kroz dovoljno protok vremena i probanja u stvari da to da prepoznaju i nekako da nagrade, da nagrade kvalitet. Da, na što sam te da te pitam, jel, u početku bila ideja da to bude kao hrana za sportiste, pošto si rekao da si počeo sa proteinom, pa si posle video kako se tržite, šta da. Traži tržite kod nas, pa si ubacio i Nutelu i... Ja sam to mislio pola-pola, kao naš, ajde da guramo kao zdravu priču, ali ćemo ponuditi 5-6 ukusa koji su ono slatki, da, da ljudi mogu, koji vole slatko, da se zaslade, znaš. I onda me je tržište demantovalo da u stvari nema to što ja da se pitam, znaš. Daj ono ljudima što traže, znaš, ovo ostalo sve. Možemo mi da u nedogled, ali nećemo praviti profit, nego ćemo samo da ubacujemo lovu, znaš. Tako da skapirao sam može po koliko mi trebalo, na 2 godine. Brzo, znaš, kao nisam tvrdoglav, kao, znaš, nisam gurao mnogo svoje. I onda sam shvatio u stvari da ljudi stvarno traže, znaš, dođe čovjek u radnju i pita šta je najslađe, znaš. Mislim ti kao, ajde, okej, okay, jedan, znaš, kao dođe. Onda dođu sledeći kao, a šta je onako malo jače, kao, znaš, ne ovo voćno i to, pa onda, znaš, taj, pa treći, pa peti, pa 77. I ono kao, daj bre, ono, sad ću da napravim neki ono najslađe na svetu. I ja napravim, čak i ti koji su slatki nisu na tom konceptu kao sad da guramo kilo šećera u sutlijaš, nego su sad, ok, imaš one kremove i sve to koji u sebi sadrže šećer, ali nije opet baš samo da trpamo beli. I onda smo bili kao, ok, ajde napravimo, ne znam, 2 neka koji su baš slatka. I mi napravimo to i vidiš ljudi, znaš, ono, polude za tim. I onda je to ti je Srbija, znaš, da im nekako ljudi ovde vole, čak i da plate više, ali da znaju, ok, pojeli su jednu i to ti je to, znaš, ko lupam, evo palačinke, šta je napravio Milke, znaš, nije izmislio palačinke, ali je napravio palačinku od 3.500 kalorija, znaš, sad ti ćeš da je platiš 900 dinara, ali znaš da će ti biti muka posle toga i to je to, znaš, eto ga. I to prolazi, napravili su isto vrhunsku stvar, znaš, od brenda, u stvari od proizvoda koji postoji kod nas koliko dugo, znaš. Da. To ti je to, znaš, jednostavno su prepoznali ono šta treba ovom tržištu. Potrebe, da. Jer to verovatno u Norveškoj ne bi prošlo, mislim, znaš, koji Norvežan će dođe da pojede 3.500 kalorije u obroku naš palačinke. Za pola sata da ne bi platio. Pa jeste, da, evo da, to tek. Mislim da, znaš, ne, nema to, ali to je jednostavno naše tržište za to, prodaj to i obogatit će se. Da, vidimo kako. Te neke inovacije, neke stvari koje se čine jednostavne, koje postoje već godinama i stotinama godina, tako i sutlijaši, i palačinke i sve, i, ali samo neka dodati nešto, samo neku kao da staje, da kažemo, krunu, da se da kruna na to, da se da nešto što je neviđeno do sad i da to može da prođe. Pa jeste, da, naš, s druge strane, naš, kad pogledaš taj specifičnost tržišta, kad neko napravi kao multinacionalnu kompaniju, koliko je to u stvari teško, znaš, jer to je prilagođavanje svakom tržištu ponosom, znaš, imaš neka tržišta koje su slična, ali ti moraš da se prilagodiš tim ljudima, znaš, i koliko je to u stvari ozbiljna mašinerija da ti napraviš taj kao multinacionalni brend, znaš. No ne, pa baš smo to i pričali, pominjali smo sa nekim od prethodnih gostiju kako se razlikuje, iako djeluje da je sve to, tipa evo Srbija, pa čak i u Beogradu i u Novom Sadu, tebi se razlikuje tržište, ti moraš da se prilagođavaš. A zamislite Kleskovac i Beograd. Totalno neka druga priča, znaš. To. Koji su tlijaš da prodajem u, znaš, na primjer, Leskovac, lupio sam Leskovac, ali... S lukom, znaš. Da, znaš, ali ti, ja tamo kad mu donos tlijaš za, ne znam, 340 dinara, da. Verovato bi me kamenovali, znaš, ono, bili bi kao šta radi ovaj, znaš, ovaj budala, vidi ga, znaš, ono, šta je donao, znaš, tako da, ono. Da, to. Vidimo. A kako sportisti reaguju na sutlijaš, jer ga konzumiraju, znam da u teretanama, u atletiksu može da se nabavi ovaj sutlijaš tvoj. Iskreno, lepo, znaš. Lepo reaguj zato što nekako imaš zdravu poslasticu koja nije, nemaš te kao šećere koji su nezdravi, imaš šećere iz voća koji mislim da svakome dobro dođu. Te koji napravljaju, naprimjer, ima taj proteinski, čokoproteinski, čokoveganski, veganski, znaš, to su ti sve ono sutljaši koji su, naprimjer, do 300 kalorija po obroku, ima 200 i nešto grama sama porcija i onda ti nekako ono zasitite, a opet se ne osjećaš da si se prejeo, da ne znam, i ugasiti potrebu za slatkišima koji su možda nezdravi. Da. Koji vam je ovako plan poslovni vezano za ovo, za ovaj vaš biznis u vaš opet versira sad. Moram da se odlučim. Ja sam mislio da misliš na mene i mamu. Da. za vaš porodični biznis. Da, pa to je to ipak si bilo. Narednih tipa godinu, 2, 5. Kako vi gledate na to? Budućnost. Ja nekako idem ka tome. Mi smo imali, to su ti sad tema primjer greške, ne znam. Ja sam ono krenuo da probam da širim sutlijaš u periodu kada još nije bio dovoljno stabilizovan kao biznis, znaš. I onda je to pakao. Jer ti napraviš sebi dodatni problem, a ne u stvari mogućnost da prosperiraš. Tako da
ono što sam i naučio iz tih stvari je da želim da sam brend dobro pozicioniram, da stabilizujem same prihode, rashode, da znam da određeni vremenski period vidim otprilike kakav je to kalup, da ne zavisim od toga šta se dešava, kakvo je vreme, da li sam bio u Survivoru, nisam bio i tako dalje. I kada se skroz stabilizuje, svakako planiramo da otvorimo još sutlijaša i ovde u Srbiji, ali razmišljamo i nekim franšizama u Evropi. Super. To. Da znaš da. Prilike koji gradovi, nešto ili... Gde bi najbolje prošli, tamo da ima naših ljudi, tipa ono Beč ili ovako neki? Pa Beč mislim da bi bilo najlaganije za otvoriti naš. Ne pa to? Da, to je postojala opcija čak i relativno skoro, ali smo nešto pomerili za kasnije. Ali mislim da je Skandinavija vrhunska za ovaj tip proizvod. Znaš, tako da bi možda čak i gađao tamo i možda neki Rim ili nešto. Tu smo imali ponude za Istanbul, Rim, znaš, to je isto zanimljivo. Onako neko u Istanbulu je to dosta blisko, Rimu može da bude simpatično, znaš, jer sirovine za sam proizvod su možda čak i jeftinije u inostranstvu nego kod nas. Jedino je radna snaga i ti lokali su čak dosta slični sa cenama u odnosu Beograda i ostalih gradova, zato što je Beograd dosta skočio. I onda tu jedino sad ta kao plata, kao radna snaga, što je skuplja i što oni tamo rade sve na belo, ovde ljudi gledaju. Da. ali, tako da, znaš, ima potencijala da se otvori u dosta grada. Svakako, tako Istanbul, jer ja mislim da je i porijeklo sutlijaša... Turska, ali tako? Turska, da su dolaze neki turski turisti da probaju sutlijaš i kako se reaguje? Dolaze često, zato što je na to mesto ranije bila neka turska baklava. Bili su, na primjer, 15 godina su na to mesto bili. I onda Turci, neki koji su ono ranije dolazili u Beograd i inače, ono koji kada dolaze tu zbog baklava i onda vide sutlijaš i probaju i jedan čovjek je baš bio fasciniran. On je hteo odmah instant da otvori Istanbul, ali ja nisam hteo, jer kažem ti opet nekako ne mogu da prvu franšizu pustim da neko sam, da mu ja samo predam da on kao to izvede. Baš bi morao da budem tamo. Ja bi barem volao da budem tamo, da to sve bude organizovano onako kako treba da bude. Da. I onda nisam hteo da idem samo da, eto, možda instant dobijem neke pare, a da onda umanjim samu vrednost brenda time što će možda neko da to postavi loše ili da pravi greške koje sam ja pravio ovako je mnogo lakše, mislim, kad imaš nekog koji je već taj put prošao i onda kao, ok, ajde da idi ovako i onda je to dosta stabilnije. Da. A kako si došao na ideju da bude Rice Kings? Mislim, ono, nije neko sad ime onako, da kažemo... Ne valjati, onako... Da, onako, da, nije nešto. Kako, ime i logo, kako ste... Kako bi ga ti nazvao? Aj, daj mi primjer. Pa ne, ja znam. Ako je bolje. Sada razmišljam. Ne, daj. Možeš prodaj mi ovo olovku. Pa ne znam kako smo došli do Rice Kingsa. Znaš, ja sam tada u tom trenutku razmišljao se o tlijašu, ali nekako sam imao više različitih proizvoda od pirinča. I onda sam zamišljao donekle da ću ja da napravim par lokala gde će jedan biti, na primjer, ova varijanta, drugi će biti neke slane kuglice, nešto ovo, ono, i onda je kao bilo Rice Kings kao zajednički kao brand svega toga, znaš, a onda smo ostali za sada samo na sutlijaš baru i onda je to ostalo tako, znaš, nije, nema pojma. A univerzalno je onako i prepoznatljivo, je lako se pamti što su sve dobre karakteristike, jer sada je nazvan sutlijaš bar, lupam, to je... Pa jesu, mora bi da menjam ime za franšize. Da. Eto, zato sam i pitao, jer je Nikola za Ferdinand rekao da on kad je počinjao sa tim, da je razmišljao da neko globalno ime koje može da se koristi ono svuda u svetu gde god otvori. Zato sam pitao. Da. Pa dobro, svako sam razmišljao o tome da bude ili na engleskom. Pa da, mora da bude na engleskom. Znaš, nekako da može da dođe u tu varijantu. Sad baš kako Rice Kings, nemam pojma. Znaš kad je to bilo. I kako ti padne ime brenda, to mora da bude neka najveća glupost koja se lako pamti, mislim, znaš, ono, kao, evo sad nešto treba drugo da otvaramo i kao treba smislimo ime, znaš, možemo da razbijemo glavu, ono, 3,5 dana na kraju će da se seti toga neko, ono, kad udari glavom u banderu, znaš, kao moglo bi ovako lampa, znaš, ono, kao lampa, znaš, to je to. To je to, ljudi tako obično znaju i da zapisuju jedno vrijeme što god im pada na pamet, cap i onda se... Pa da, pitaš ljude, znaš, onako neki svog okruženja, a šta mislite i sad, eto, desilo se. Da. Koliko mislite da je važna ta prezentacija brenda, ovaj, ne sa strane kvalitete i to, već to sa logo, ime i to, koliko cijenite da je to važno, ovaj, i u vašem poslu? Pa važno je dosta, znaš, to su neke stvari, naprimjer sad kada bih gledao to što sam je ti pitao, naprimjer sad kao logo i nešto, verovatno bi ga promenio sa ove tačke, ali su ga ljudi već nekako, znaš, ne znam u stvari koliko su ga zapamtili, znaš, i onda se sad ono kao to je mač sa dve oštrice, da li ga promeniti sad u ovom trenutku pre nego što, naprimjer, postane još veći ili ga ostaviti ovako kad je već našao neku stabilnu poziciju na tržištu, znaš, to su sad ono
Nisam toliko detaljno ulazio tad u tom trenutku zato što je to bio meni kao prvenac sa te strane našeg ugostiteljstva i to su neke stvari koje bi, na primjer, sad drugačije uradio. Znaš, mnogo bi studioznije pristupio, ali u tom trenutku sa, ne znam, resursima koje imaš, ti gledaš da izvučeš najviše iz toga. Znaš, i onda sad moment koji sam ja novac mogao da uložim u varijantu agencije koja će da mi postavi te neke stvari, ja sam to uložio u neku drugu stvar. Znaš, i onda mi je to bilo kad u tom trenutku prioritet. Lako je sad, znaš, pametovati ono, znaš, kad imaš malo veći budžet i sve to, znaš, onda možemo da radimo što ćemo. A kako organizuješ svoje vreme generalno, pošto sad napravili smo koliko 4-5 stvari kojima se ti kao baviš ovako primarno, ničime se ne vidi da baviš više, ničime manje, nego se nekako deluje da se skladno baviš sa svime. Kako organizuješ svoje vreme i kako generalno provodiš dan? Pa pazi, znaš šta, ono, organizacija ti je ono, suština svega, mislim. To mi je vratno naučio sport, pa onda i ekonomski fakultet, jer tamo je ono bilo mnogo predavanja i vežbe koje su bile obavezne, znaš. Sad ti moraš da uklopiš to, ja sam pored toga želeo da radim da bi olakšao sebi neke stvari i onda ti moraš konstantno da budeš dobro uklopljen, znaš. A pritom na sve to treniraš dva puta dnevno, znaš, to ti opet 1-2,5-3 sata. I onda kasnije kada sam nastavio ovo da se bavim ovim stvarima, samo sam gledao da što bolje uklopim. Znaš, mislim da sam vrhunski organizaciji svog vremena, znaš, da mogu da za 40 minuta od kada se otvorim oči do, naprimjer, 45 minuta dok izađem iz kuće, da spakujem sve, da spremim tri obroka, da se spremim, da izađem, znaš, ono kao nešto što bi nekom čovjeku trebalo vratno 2,5 sata, ali valjda je to praksa, znaš, ono kao tri stvari u isto vreme, odem, znaš, ono kao perem zube, ovamo sam ostavio jaja na tiganju, znaš, to su neke stvari koje su normalne, a na kraju uvek gledam da na kraj dana, na primjer do nekde 9, 10, ajde, ako može da se namesti, da u 90% slučajeva dan završim do 9 i da onda imam neko to kao rasterećenje za sebe, da ne moram baš dok ne legnem u krevet da se bavim, znaš, tim stvarima, znaš. Nego da nekako iskuliram taj kraj dana, da bi onda sutra bio odmoran da mogu da nastavim opet dalje. Da, je sad, to je taj sport, lepo si to. Pa da. To je to. Ma da, sport fakultet u suštini sve što te uči na kojoj disciplini. Pa da. Pa jeste, da, znaš. Mislim, pa znaš tako, postaviš prioritete, znaš. I to je to. Ako hoćeš više da radiš, znaš šta ti to donosi, a znaš šta ti odnosi. To je to. Pa na primjer, pošto u Beogradu i dok ste ovdje niste imali toliko slobodnog vremena. A sad u Survivoru ga je bilo, da kažemo, relativno dosta. Kako si se nosio sa slobodnim vremenom? To sam ja razmišljao, znaš, ono kao šta ćemo da, kako da ispunim dan, znaš, a onda ti shvatiš da odlaziš u Survivor, da ti dosta vremena odlazi na same poligone, na transport do tih poligona, na te neke svakodnevne stvari, znaš, a ovo slobodno vreme koje imaš ili provodiš sa ljudima u razgovoru, ili sam provodio tako što, aj okej, spavao sam, ali i moment taj da sam nekako razmišljao sam sa sobom, znaš, prispetivo neke stvari iz svog života, gledao šta ću da promenim kada se vratim u ovaj realan život, znaš, ili šta ću da smanjim, šta ću da povećam, u kom smeru ću da idem, naš posao, sve ostalo. Da li si to i uradio, da li se držiš toga tih razmišljenja o tamo? Mislim da sam sve što sam ono zamislio tamo u stvari uradio, znaš, iako su to bile možda neke čak i drastične promene, ali sam shvatio, na primjer, ja sam pre nego što sam otišao držao otprilike 10-11 personalnih treninga dnevno. Evo sam otišao tamo i kada sam se vratio, sada sam shvatio, mislim, tamo dok sam bio i sve to, da mi to oduzima previše mog vremena, da ne mogu da se posvetim nekim ovim drugim stvarima, jer opet je nešto što kao to preduzetništvo, biznis, ideje koje imam su mi inspirativnije mnogo od samog posla personalnog trenera. I onda sam rekao da kada se vratim, da više neću držati uživo te personalne treninge, nego ću da raditi samo online. Što je kao drastičan rez, jer to je neki ono kao prihod koji nije mali za uslove Srbije, koji sečeš i kao sad, ok, od tih, ne znam, 25-30 ljudi, neki će preći na online, ali jako malo, znaš, ljudi se nekako vežu za tebe, imaš ljudi koji vole. Da. Moguće da držiš treninge online? Je li isti efekt kad držiš online i kad držiš uživo? Druga je ciljna grupa, znači nisu ovi ljudi koji sam trenirao uživo, uglavnom žele da rade uživo i njih trenirati online je skoro nemoguće. A držati online treninge, da, moguće ako imaš dovoljno iskustva u praksi, da mogu na osnovu, na primjer, video snimaka i onoga što mi klijent šalje, da mu pošaljem šta treba da radi, šta nije dobro, šta treba da ispravi i tako dalje. E sad, s obzirom da sam u tome, ja ne znam, ja mislim da u teretanu imam jedno 16 godina i da sam
mnogo svog vremena posvetio tome, učenje o tome, mislim da mogu na osnovu samo pogleda na nekog kako vežba da ocenim otprilike na kom je stadijumu, znaš, kao treniranja i svega toga, tako da mislim da može, znaš, ne može svako, ali ako imaš dovoljno znanja, onda sve može. A šta bih rekao za mog drugara, na kom je stadijumu treninga? Okay. Pa mislim da je profesionalac, znaš. Mislim da je blizu ova norma za olimpijske igre. Pa ja razmišljao sam, ali rekao je sledeće godine. Aj, to Mr. Olimpija, kao daš. Da. Mislim da njemu, Mr. Olimpija je još bliže nego olimpijskim igre. Da. Ako ste za, da pređemo malo na pitanje gledalaca. Da, može, to je zanimljivije. Da kažemo odmah da smo te mi pitali pre početka da li želiš da neke pitanja preskočimo, da neka ne odgovaraš. Ti si rekao ne, slobodno, po redu, čitaj sve. Znaš šta, ja volim da ti teška pitanja, znaš, ja ne volim ovaj kao da se ne razgovore, znaš, nego daj da ga razbijemo ono s nečim da bude malo neugodno i to. Pa ništa, ajde. E ovako, da krenemo. Pitanje koje se dosta ponavljalo i koje je onako, čini mi se da će biti zanimljivo, zašto si glasao za Vladu? Pa Vlada je znao da ću da glasam za njega i pre nego što je bio taj kao plemenski savjet, ono, barem je možda pretpostavljao, nakon plemenskog savjeta mu je bilo jasno, zato što kako smo izašli odatle, ja sam mu to rekao da sam ja u stvari presudio. Glasao sam zato što je bio moment taj da je Vlada dosta bio zatvoren i taktizirao, no, u samom Survivoru sa tim međuljudskim odnosima, znaš, ja sam mu to rekao da zbog toga glasam za njega. Na kraju kad ostane malo ljudi, to su nijanse koje odlučuju, znaš. I tako da sam zbog toga i glasao, ali mislim da smo i Vlada i ja ostali u vrhunskim odnosima i odmah nakon toga i kada smo izašli i danas se družimo, znaš, tako da to su ljudi malo, znaš, drugačije zaključili, jer su, znam i zašto su pitali to, zato što je bila scena gde je Vlada rekao kao znam za tebe i Stevu, kao, znaš, tu sam siguran, a on je u stvari mislio na druženje van Survivora, a ne na to, za to ko će za njega da glasa, znaš, jer smo mi već prošli tu temu, kad smo sedeli nas trojice, da sam mu ja rekao da ću glasam za njega kad budemo došli do te situacije da biram između njega, naprimjer tad je bilo Maš. I tako da, znaš, niti se on iznenadio time, niti sam ja nešto uradio protiv onoga što sam i govorio i radio tamo. Da. No. Dobro, hvala na razjašnjenju. To ti je lako pitanje. Zagrebamo se. Imali smo još jedno, to je više konstatacija, ali kaže za pitanje koje bih postavio ovom gospodinu, išla bi prijava. kako se nosite tako sa tim, nosiš sa tim, nekim komentarima da kažem, imali nabacivanja dosta. No, obožavalac. Obožavalac. Kako tebi delo, da li ima toga na Instagramu, znaš? Instagram je poslovna platforma. Mislim da je Instagram 99% ti, znaš, međuljudski odnosi i da ljudi, jako mali broj ljudi to gleda u stvari sa poslovne stvari strane, a da se mnogo njih folira u stvari to koristi da bi jurilo ribe, znaš. to ti je prosto, nego to niko neće da izgovori, znaš, nego kao, ma da, to mi je posao, kao, znaš, to držim zbog posla, ovo ono, a dopisao se 25 ribu isto vreme, znaš, mislim, to je... Da. Kako tvoja devojka reaguje na ove komentare ovakve i velikog interesovanja za tebe? Ja sam imao pet bračnih ponuda u komentarima kad su vidjeli da si ti gost. Pa mislim da reaguje okej, zato što zna kakav sam lik, znaš, i ono da tipa ja, šanse da se desi tako nešto da ja radim te stvari su, ja mislim, stvarno, znaš, ravne nuli. Neko možda da kažem ti okej, svi smo mi pravili greške neke kada smo bili mlađi i onda naučiš u stvari šta su prave vrednosti i šta je ono što vredi čuvati i ne vredi rizikovati, a šta je ono što u stvari nikad nije bilo tvoje, znaš. Da. Tako da, ne, okej, skoro, znaš. Mislim, lagan sam ja po tom pitanju, meni je to više smešno, ja se više zezam s tim stvarima nego što se stvarno nešto tu dešava, znaš. Da. Ništa, ti ih samo proslijedi meni kad se tebi javi. Šta se sve dešavalo u Vili nakon što si ispao? To me ne mogu pričati. Šalim se. Pa, znaš šta se dešava? Najviše hrana. Jeli smo, znaš, konačno smo jeli onako dosta. Družili smo se bez kamera, znaš, da može svako da priča ono totalno otvoreno svemu i da razmenimo iskustva, opet bazen, tuširanje, znaš, sve to ti je nekako totalno nenormalno. Znaš, ti kad dođeš iz džungle, tamo moment tuširanja ti je fascinantan. Znači, to je nešto što ono, kao tuširao bi se 3 sata jer nisi imao priliku, znaš. Onda posle toga, kao siđeš dole, imaš pun frižider hrane. Kao, znaš, kao šta jesti, ono, znaš, pa onda jedeš sve pomalo, ovo, ono, pa ti bude muka, pa idemo opet i sve. Ali svašta, znaš, ono, pa onda imaš mogućnost da pustiš muziku. Na primer, znaš, ti nisi čuo, ja nisam čuo muziku, tamo sve mi bila neka žurka ujedinjenja.
Tako da svega, znači onako normalan život neki sa ljudima koje već poznaješ, tako da kao mini ekskurzija. Da, koja je ovako, pošto inspirisao si me sada te pitan, koja je prva pjesma koju si pustio kad si došao tamo? Mislim da sam prvo pustio Krive ljude, zato što smo bili u tom žanru, pa sam Doris Dragović Krivi ljudi. Da, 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 zanimljiv izbor. Sa povukom, znaš? Da, da, da. Koliko ste se držali principa najslabija karika? Jer kaže, ipak je dosta dobrih takmičara, ispalo prije mine, na primjer Ramiz i tako dalje. Dobro, znaš šta, to je najslabija karika, nije nešto univerzalno pravilo da znamo kako je definisano. Ko definiše ko je najslabija karika? Znaš, ja ga na primjer definišem tako da je meni bitno kako se ta osoba ponaša u plemenu, kako živi, kako se odnosi prema drugim ljudima, da li je poštena, nije poštena, da li manipuliše, folira i tako dalje. Neko drugi gleda kroz igre, znaš. I onda kada gledaš kroz igre, on gleda kroz igre, ja gledam ovako. Zato je i ta značaj tog glasanja veliki, jer znaš, ono, kao ja ću da glasam za jednu osobu, ti ćeš totalno za neku dijametralno suprotno da glasiš, na kraju niko ne zna ko će da ispadne. To bih vjerojatno rekao da je onda odgovor i na pitanje zašto se njemu, odnosno tebi, nije zamjeralo to što nisi bio baš dobar u nekim igrama, vjerojatno jer si nadomještao ovamo sa te strane koja je zapravo mnogo bila i važnija. Znaš kako, mi kad smo na kraju naš, izvukli tu neku statistiku igara i svega toga, ja sam bio četvrti kao naš u plemenu, što znači da sam i završio četvrti, tako da nema šta, znaš, ne može niko da mi zameri, nego je moment bio taj što su oni napravili tu vešačku frku neku, nađa Stevan statistika, znaš, ove neke gluposti, i onda su ono ljudi klenuli mene da gledaju kao da sam ja otišao tamo, znaš, sa ne znam kakvim predispozicijama da pobedim, znaš, ti da, no, da malo uključiš mozak i vidiš da imam 120 kila, znači nije realno da ja budem na tim poligonima dominantan. S druge strane, neke igre jednostavno nisam hteo da igram jer su mi bile ekstremno glupe. Kad mi kažu prsa u prsa i mi obaramo, znaš, držimo ajncer neki i kao sad ko će kome da obori, ne smeš fizički da ga pipneš i to, znaš, meni su to gluposti. Da. Stvarno, ono kao to dune vetar malo jače, on će da ga obori. Znaš, nije to. I onda je bilo da sam igrao za statistiku, verovatno sam mogao da je popravim time što bi možda odlučnije ušao u igre, pogotovo u početku. Znači, ja sam se tek na kraju ono kao probudio kad sam video da smo krenuli da gubimo, kad smo izgubili ono 8-0. Kad si spustio na krik čuvenja, znaš kad si se razdro, kad si pobedio, posle duže vremena, ima bilo da to, baš su pričali kao ga novi Steva. Ne, koja igra bila, ne mogu da setim nešto, i pobedio si, baš rekao, tako je bre. A moguće da, to je bilo tada, ja mislim okay, to je druga postoga, da. Kada sam shvatio, ok, gubimo kao pleme, ne znam, izgubili smo 8-1, 8-0 i bio sam fazon, ok, moram se probudim, znaš, vidim da je ljudima da su pali ovo ono, i to je nešto što vučem iz sporta, gde koliko god ja ne voleo te poligone, bili mi nezanimljivi, zbog drugih ljudi sam želeo da se iscijam, i ono, tu si mogao da vidiš u stvari, znaš, kakav sam ja realno u poligonima, znaš, jer ona na početku nije realna slika, znaš, jer ja to njih nisam doživljavao kao bitan faktor survivora. Da. E pa, to je vjerojatno i ovo što sledeće pitanje kaže, koliko je to što se malo prikazuju događaje iz kampa uticalo na to da mi dobijemo neku drugu sliku o svemu što se tamo dešavalo? Da. Pa dobro, svakako dosta. Svakako dosta. Znaš, mislim da su ljudi mogli da gledaju dosta naš život, taj ne 24 sata, da su mogli da vide naš sve te neke kao bitne situacije, mislim da bi imali totalno drugačiju sliku od celom Survivor. Ma da, generalno, ljudi sude na osnovu tih sati i po vremena koliko vide kući, a vi ste tamo 24 sata dnevno. Pa jeste, da li na kraju, znaš, da baba ima točkove. Znači, ovako da se zahvalimo telefonu i pitanjima sa Twittera, bilo ih je još, ali jede da ne čitamo baš sve. Da. Ima ono zanimljivo što si otprtio Nađu sa Instagrama, to je, pošto generalno mnogo je pitanja vezano za Nađu i kao za vaš odnos. Pa sve se vrti oko Nađu, mislim da je cijelo Survivor koncipiran kao ono, Nađin svet, kao, znaš, kao, ko je kakav s Nađem, znaš, Nađe je kao mali anđeo, a mi smo svi, znaš, napadamo ovo, ono. Da. Tako da mislim da su to totalne gluposti. Da. Htio sam te pitam, pričali smo o tom nekom pozitivnom marketingu koji za Rise Kings posle tvog učešća u Survivoru, jel se plašiš možda nekog negativnog PR-a zbog tih komentara ljudi koji sude na osnovu tih sati po vremena? Pa ne, plašim se, mislim, to kad bi se plašio toga, ne bi ništa nikad u životu uradio, znaš, ali s druge strane, znaš, totalno drugačije to. Ja sam imao, znaš, moment tih komentara i ranije, znaš, jer opet ti kad si kao na Instagramu iole popularan, ljudi dozvole sebi da te komentariš, znaš, i onda sad ono traže ti mane, kao, znaš, ono, ne znam, sad kaže neka devojka, kaže, kao vidi ga ovo izgleda, znaš, okej, ovo ono će nije dečko, ma jes, kao on budala, znaš, vidi, kao, samo diže tegove, znaš, i onda to krenu tih malih, ali onda možda čuješ i neke druge stvari, gde, znaš, 99% stvari koje sam ja čuo sebi pre Survivora su bile
toliko drugačije od onoga što je realna priča, da, znaš, i onda me to nekako ono i pripremilo da bio sam svestan u kom svetu živimo i da će takvih stvari uvek biti, znaš. I onda je došao Survivor, to je sve bilo puta 100. Izašao sam iz Survivora, jedino što sam imao to je telefon da vidiš taj moment od Twittera, društvenih mreža, da se čuješ sa svojima i ono. I ne možeš da kreiraš neku realnu sliku, znaš. I onda se vratim u Beograd i shvatim da je jedan svet na društvenim mrežama, a drugi svet na napolju, znaš, kad izaš na ulicu, kod odemo teretanu, kod odemo tržni centar ili bilo gde, znaš, tako da mislim da ti ljudi ne postoje, znaš. Ja ne znam gde, ako postoje, znaš, nek mi kažu gde žive, evo ja ću da odem da pričam s njima, znaš, mislim, jer baš bukvalno nisam, okej, okay, ja ne odajem utisak lika kome ćeš baš ti da priđeš i da me kao vređaš, kao što me vređaš na društvenim mrežama ili pišeš takve gluposti, ali je moment taj da su to uvijek neki kao, znaš, lažni profili, neke, a, ono, Mirke Nokti, nešto, znaš, ono, Gaga 357, ja, znaš, to, ono, i sad kao ti se sad kao, ono, ja, kao vidiš šta mi napisala, daj da se govorim, da, znaš, mislim. Lepo je Tyson rekao da je Twitter mjesto te ljudi iznose svoje mišljenja za, o drugim ljudima, a ne dobio udarac u lice za njih. Pa jeste, da, znaš, tako da mislim da stvarno nema potreba se time bavim. I na kraju krajeva rekli smo da nisi dobio jedan glas za četvrt finala, to sigurno govori nešto o tome kakav si ti momak ovako, sorry. Pa verovatno da, naš, ali dobro, mislim, treba biti, naš, lagano, miran, pa, sa sobom, pa ono, naš, ljudi će uvijek da pričaju, ljudi će uvijek da misle, naš, drugačije, uvijek će misliti da mogu bolje od nekoga i ono, to je skroz okej, okay, naš, pa mi sad imamo tipa 10 tenisera koji su bolje od Đokovića, sede samo po kućama, naš, samo im treba da uzmu reket, pa, ali to je to, naš. I kad treba da se hvali, prvi su, ali kad treba da se kritikuje, tu su još prvi. A koliko bi rekao da su generalni učesnici Survivora pratili te hashtagove, tipa na Twitteru je bio hashtag Survivor Srbija i Survivor Hrvatska i ljudi su stvarno non stop komentarisali, ovaj, o tome i baš je bilo, to je bilo, ja bih rekao, najaktivnije mjesto na kojem se Survivor komentarisao. Koliko mislite da je to uticalo i da li su učesnici to pratili, naravno, nakon što su izašli? Pa mislim da je uticalo dosta i da su pratili dosta. Da sam ti ja možda onako izdvojeni primer nekoga ko je prisutan na društvenim mrežama dosta, a da me to ne zanima s te neke privatne strane da ulazim preduboko u to, znaš. Kako bilo ranije, daj čovjeku moć da vidiš kakav je, a ovde ti je danas ono daj čovjeku pratioca da vidiš kakvi su, znaš. Ne. Tako da... No. Mislim da će dosta njih, razumeš, ono, kao da pokažu u stvari kakvi su neki, u stvari da su možda kvalitetni, neki da su možda manje kvalitetni, da su spremni da urade svašta zbog tih, ne znam, 10, 20, 50 ili pratilaca, nije ni bitno, znaš, ono. Tako da mislim da dosta prate i da osluškuju situaciju i da se tome prilagođavaju neki od njih, a da je u stvari to jako pogrešna stvar, jer mislim da je karakter ono što gura ljude napred, a ne prilagođavanje. Tako je. Stevo, ja bih za kraj da ovako neki savjet ti daš za preduzetnike i za ljude, to jest koji žele da pokrenu nešto svoje i za studente ekonomskog fakulteta kao neko ko je završio isti. Da, poučen svim iskustvima, znači i Survivora i života i svih, ono, i sporta, šta bi bila ovako tvoja glavna poruka za kraj? Pa da ne bude za ekonomski faks samo. Mislim, ekonomski faks je ono što... Ne, u generalno gledaju ljudi koji, na primjer, u neki svoj posao žele da pokrenu nešto svoje, pa plaši se da preduzu taj prvi korak što smo pričali malo pre. Znači, generalno, šta bi savjetovao ljudima ovako? Pa pre svega učite mnogo. Pitajte ljude koji možda znaju više od vas. Smislite neku vašu ideju. Kada ste dovoljno sigurni da je prava, gurajte dok je ne uspete. Ako vidite možda da ona nije uspela, prilagodite. Ako ne možete prilagodite, nađite neku drugu i gurajte nju. I mislim da nema stajanja. Mislim da to treba da traje od trenutka da se shvatili da ćete se baviti biznisom do kraja vašeg života. I to je to. Ako na svemu radite toliko posvećeno, mislim da ćete na svakom polju ostvariti uspjeh. Da li je to porodica, prijatelj, posao, šta god. Stevo, hvala vam veliko. O, brate, nemoj za kraj. Hvala Stevo, vam. Stevo, hvala ti puno. Da. Da, hvala tebi, majci. Da. Daš, brate. Da. To je bila naša peta epizoda. Rekao bih da svi lajkujete, šerujete i subscribeujete se na naš kanal. To je bio Steva Stevanović. Vidjeli ste da je zapravo mnogo više od samo učesnika Survivora. I te kako obrazovan čovjek, preduzetnik, zanimljiv ovako i... Jak na tegovima, znaš. Da. Nemoj to da izostaviš. Da. I morat ćemo nuke da ovorimo, da vidimo. Prvo Branka, on ti je kvalifikacija, pa onda sam. To je to. Hvala veliko još jednom. Hvala vam. Hvala, to je to.